dobar dan! Dobro jutro svima, dobrodošli, braćo i bratanice, vredni radni, pomalo pošteni narode, Balkana i dijaspore, u još jednu emisiju, pitam za druga, na Red TV-u. Candy. Panda. Kako si, bre? Dobro. Pa. Drago. Mislim, lažem te. Što? Pa ne mogu reći da sam dobro. Ako ovaj čovjek nije dobro radio, eto da. I mi bi trebali da ispoštujemo da ne bude on baš najbolje. Ja sam, evo, kao što možda vidiš, u crnini. Pa, nije bitno samo oblačenje, bitno je to da ispoštuješ ovako. Žalim i u srcu. I tu, u srcu. U srcu, žalim. Ja se nisam baš obuk u crnini, ali ovaj, vidjeli ste šta se izdešavalo. Ko nije, vidjet će. Uglavnom, lice ovog čoveka ukazuje na to da situacija, dobro mi počne, da situacija nije povoljna po njega, po nas. I stoga je on danas tužan. I zamišljen. Nije mu ni do čega. Ali, ćemo mi smehom, dobrom zabavom, pozitivnom energijom i fantastičnim pregledima dana, kao i highlightima, da mu vratimo osmeh na lice i da ga raspoložimo, kao i vas, ako ste kojim slučajem neraspoloženi, ako ste kojim slučajem u nekom lošem trenutku u životu, ne sekirajte se ništa, bit će sve u redu. Večeras pratimo zajedno sa vama zadrugu, gledamo jako zanimljiv sadržaj, pričamo na tu temu na 0677-300-300, kako sa vama, tako i sa našim gostima. A boga mi, najavljujemo i nedelju mode, tako, koja počinje uskoro u Beogradu. Počinje uskoro, danas je bilo povraćenje mjeseca i onda je došlo do ovoga. Boga mi, vidim ja da se smračilo ovoj našoj stilistkinji čim je ona meni donela ovu majicu. Nije siguran da je tebi, aj prvo pa, da pa, brate moj, dobri, ja pisalo sam... Pisalo je panda. Evo vidi, vidi šta ja imam na majici, druže. Ovako, ovo mi delo je kao nešto što bi Teja Tirović obukla i izašla da peva. Da. Na nastup. Samo što, da, ne bi, više bi tu, znaš kao... Da, da, ali ovo je, to je to. Znači, ovo je haljina Teja Tirović. To je taj materijal. To je materijal za haljinu Teja Tirović. Znači, ništa da... Kao, jel može od ovoga haljina? Može. Može, naravno, brate moj. Kroj. Ovaj, ne znam šta je se desilo, ali sam ušao tamo... Kome, Teji? Molim? Teji. Ma joj, bre. Ma bre, našoj koleginici. Ja ušao ovako da pogledam, otvaram tamo, stoji majica, piše panda. I, brate moj, dobri, ima ovo, kao kad... Znaš, ono, ulaziš u kuhinju, pa razgrneš onaj... Kako se zvalo ono? Pa, ne, kako se zove to, brate? Ne znam tu riječ. Kako se zvalo? Kako se zove to, recite režije, pomoći. Znate li iz režije? Za to valjda režija služi, kad mi ne znamo riječ, vi kažete kao to. Rese. Rese. Ali ima vjerovatno neko ime. Ne rese, brate, aj molim. Ne rese, brate. Uglavnom, jedna lepa priča, a čuo sam skoro da Dragana Mirković traži neke delove lustera koji su volšebno nestali prilikom jedne od poseta jedne televizijske ekipe. Nadam se da to nije ovo. Tako da, sve moguće. Okay. Ali ako je to, ta majica vredi, onda naš koliko? Vredi mnogo. Znaš što je, zašto je ovo dobro? Ovo je dobro, osjećam se kao neka tetka na nekom venčanju. Znaš ono tetke, kada? Obično su one. To je taj sako u stvari. I ono, kada ono ga daju. To je sako do tu, bro. A rese, u razredu. Nije, sad si joj prebrzo jednu tetku. To je ovo. Ne, ne, tetka. Znaš ono tetka, ono. Pa to? Pa ti se unese u facu. Dobro, to je već, brate, ako može s kukovima, to onda je ono, to. Šta matariš da pričaš? 0677-300-300, dobrodošli još jednom. Candy Panda zajedno večeras ovdje sa vama. Imamo dva sjajna gosta. Jedna devojka koja je bila poprilično aktuelna u prethodnom periodu. Svašta se dešavalo kada je... Pade Zoki. Kada je ona u pitanju, njen život je bio poprilično zanimljiv i za... ovo javnost i za medije i mi smo je doveli ovdje da s njom porazgovaramo, da vidimo kako je sada, šta se dešava, da li se oporavila, da li joj je bolje i da li će kojim se šta planira u narednom periodu. Znaš. Također, pored nje sedit će jedan momak koji evo, već ne časi časa i ne troši svoje dragoceno vreme, već se raspričao, važi za jednog zavodnika, barem tako kaže, nije se nešto proslavio u zadruzi, Bar ne ono da sam ja vidio, sad možda ja nisam vidio dovoljno. Ne, što se kaže, dobro je krenuo, ali... Jest, dobro je krenuo, ali stativa. Uglavnom, vidjet ćete to sve i na Instagramu, Red Donja Crta, pitam za druga. I moramo da se zahvalimo svima vama koji nam tamo šaljete fotke i klipove. A fotke i klipove smo dobili, boga mi, i večeras. Morali smo čak da izbacimo neke koliko ih je bilo. A žao nam. Jest, žao nam je, ali iz prostog razloga je što imamo dvoje gostiju i treba s njima popričati. Krenut ćemo odmah na klipove, pa ćemo... Na klipove ili na fotke? Odmah ćemo na fotke, izvini, pa ćemo da kasnije pričamo i ostalim stvarima. Idemo prelistati par fotke, kao što je Panda rekao, koje šaljete na redu na crta, pitan za druga. Prva izgleda ovako. Može?
Jao, bečlorete. Bečlorete. Znači, to ti je udavača, udavača tako i, reći. Da. Nisam gledao seriju. Ja bih je nazvao udav. Udav. Ača. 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 Ača, to je to. Ali da, udavača i jako brzo se situacija u zadruzi, čini mi se brže nego ikad, zato što bukvalno smo jučer pričali kako je to yes. Bebica i Miljana su sve bliže, a već u sinoćnim kasnim večernim časovima imali smo... Nije zlato sve što sija i drži prijatelja blizu, a neprijatelja još bliže. Tako da može se reći da je Zola i baš dalje Soni. Blizu Miljana, da. Ako je smatra neprijatelj. Boga mi, da. Čovjek je ušao i gdje ne treba. Ne nego, on se lomi, da li mu je prijatelj ili nije. Pa je drži čas blizu, čas daleko. Čas, da, blizu, čas daleko. To je to. Pravu si, Kendi. Dobra priča, hvala za ovu fotku. Ovo je jedna lepa montaža, Bachelorette, Miljana. Što bi rekli neki korisnici Twittera, na kraju, brate, ispade da Miljana ima 7 frajera tamo u zadruzi, a ja ni jednog ne mogu da nađem. To se žene žale. Ne ja, nemojte ništa da pomislite, molim vas. Dajte da pogledamo. A nisi podijelio da će biti kuma? Čuti. A kuma, da. Kuma Prajda. Kuma Prajda ove godine. Kliko kuća, kaže treći balkanski rat, zaratile Marija Kulić i Zorica Marković. I realno, mislim da je, ako god je letio novo, morao da klikne. Čisto da vidi o čemu se radi. Ja, brate, kunem ti se. Kad vidim ovako, treći balkanski, vidi. Nema greška. O čemu se radi, vidit ćete vi večeras. A, ja bih samo tu rekao da mi je žao što su se nekako s poštovanjem svađale. Da. Kao, znaš? Tako je. Ja tebi isto, ali, znaš. Kao deki i car prošle godine, da. Kad je bilo ono kolega. Da. Kolega, ja sam kolega. Ženu kolega, niste vi meni niš kolega. Kolega, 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 kolega. Kolega, kolega. E, tako su nekako i on, vidit ćete. Tako je ovo bilo, jest. Bilo je malo grublje, ali vidit ćete. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Bilo je koleginica. E, da, bukvalno, Kulići od koji su ušli reality su nekako preuzeli, te tako i mimove, i kratke klipove, i sve ostalo. Jest. Gospođe Versace u ovom trenutku gleda ka Ivanu Marinkoviću samo da progovori. Jer bukvalno je bilo kad on progovori, reč ona je na njemu. Pa da. Šta god drugo da se dešava. Zato bebica izgleda ne mora da progovora. Da. Ajde da divno, hvala, reda, donja crta, pitam za druga. Imamo i par klipova, zapravo još jednu fotku, pa onda par klipova koje ćemo pogledati. Molim vas, obratite pažnju i na ovo što je stiglo, 06... Bože, dragi, 0677300300, te vas kaže da nas pozovete. Tako da, mislim, poenta priče, koliko god da ti je teško, život je pred tobom, nemoj da se brineš, sekiraš. Znaš, joj Bože, mate. Jedan davni... Ja bi ovo samo ne bi stavio lutko, nego lujko. Samo bi lujko. To i je za meni. A možda su to i htjeli, ali neko ko ne zna dobro, znaš kao. Ja. Ali jedan davni mudri čovjek je rekao kao, jedino volim sa ogledalom da pričam, jer ako ja plačem, i on plače. Ne smije mi se, ako se ja smijem, on se smije. Ne plače, znači... Ko je rekao to? Ne znam, ali jes neki mudar čovjek, a nisam ja. Dobro je, Zoki, šta si se upalio? Pa, Zoki ide na ono gdje ćeš ti biti sa kuma, tako da njemu je milo. On te od večeras mnogo poštuje. Jeli Zoki? Veliki respekt, tako je Zoki. Bravo Zoki, sada čast. I Zoki. Smo zajedno. Slušite ovo, Red Radio, redportal.rs su dve stvari na koje treba da obratite pažnju. Ako odete na redportal.rs, evo ga dole ovaj sajt, vidite, možete kliknuti slušaj radio ili gledaj TV, uživo slušate radio, uživo gledate televiziju, bukvalno nema onog učitavanja, nego odmah kreće i televizija i radio. Druga stvar, tu je Apollon Bog kućne zabave, 499 dinđi, košta mjesec dana da gledate neograničeni sadržaj, a mi, pošto smo velike face, mi ćemo vama da omogućimo da dobijete mjesec dana džabe, a onda poslije toga odlučite da li želite da plaćate. Javite nam se ako želite da saznate kako i ako želite da uzmete za sebe da Apollon bude novi član vaše porodice. Eto, to je to. Ako da večeras pričajte sa nama, možda baš ti dobiješ mjesec dana gratis. Ajmo da vidimo par klipova. Idemo na prvi video koji ste nam poslali. Jedan od. Evo si ti sam došla iz dve. Evo dve. Nije to tako. Nije. Jel hoćeš da dobiješ metastaze ovdje? Ajde, idi kući! Idi kući! Idi kući! Dobro, bre, ne debi se. Idi kući! Idi kući, nisi za ovdje, idi kući! Kad je bilo da se navede loš... Idi kući! Kad je bilo da se navede loš čovjek, ja sam njega naveo ovdje. I obrazložio zbog čega i sve. Ivana. A šta si juče pričao s njim? Ja ti kažem kako je teklo. Šta je teklo? Pričao si s njim, šta je teklo? Nemoj da ga gore. Šta je teklo? Da te ne vidim više da sediš pored mene. Da te više ne vidim u mojoj blizini. Pa gledaj od tuda moju majku. Pa neka pusti u klipove. Bolesniče, bolesni. Bolesniče, bolesni. Glavna tema, Milan, ulazi, ti nisi tu. Pa ne znam. Šta ne zna? Šta ne zna? Zna upravo da priča s Ivanom Marinkovićem, a to zna.
A to zna. I Napolju zna da bude rečit i da se šali i sprda, to zna. Niće ga je zvao i si čuoš tako... A ovde mrtva patka. Idi kući malo leči se, još si mlada za poljubce. Idi kući jer ja sam njen, samo zolim i zaljubljen. Šta god. Idi kući, bre. Idi kući. Žao mi ga, brate, žao mi ga. Šta ti? Ne znam šta da mu kažem. Pa žao ga kad ga pogledaš ovako, ovu facu, ovu... Pogled vidi, vidi ovog čoveka, totalno neopterećenog. Pa ne izgleda baš neopterećenog. Za početak imamo istu boju majice, to mi je to. Jeste, baš se vidi ista boja majice. Evo ovdje na klipu. A. Ajmo dalje. Dobro, idemo dalje da pogledamo. Idi kući, recite nam vi u kojim ste vi situacijama poželili, na primjer, ono, znaš, ti si na nekom rođendanu i roditelj dođe po tebe i stane i ti kao, idi kući, pusti me još malo da ostanem ovdje. Nemoj da me smaraš. Kada ste vi imali možda ovakav ispad ili ovakvu situaciju, pišite red, donje crta, pita za druga. Mi gledamo naredni klip. Hoćeš? Neću, hvala ti. Nisi meni ponudio. A znaš da ništa nisam jela. Pa hoćeš šest? Šest. Šest. Ne. Sada mi javljaju da sam možda napravio grešku. Tvoje? Da je ovo možda... Nije tvoje. Možda spremljeno za koleginicu koja radi jutarnji program i zove se Tamara Galileo. Okej. Što ima logike. Jo. Jer ja kapiram da bi Tamara Galileo ovo nosila kao ovu, kako zove, suknju. Pa da. Razumeš, tuniku, kako se to zove? Prvo to i da dodamo, čisto da ne padamo Tamaru, razumem. Tamara je visočija od nas. Pa Tamara, možda... ovo bi njoj lepo stajalo. Da. I ja sad vidim. To sam te si siguran. Pa nisam, pa stoji kod mene tamo, brat. Pisalo je panda. Piše panda, hoću da dokažem gore. Piše panda, stoji majica i ja rekao, može, brate moj, daj. Rekao, ovo je možda neka fora, evo, otkud znam. Da, ja čekam Galileo da vidim sutra u tome. Misliš da joj ne kažemo? Pa to. Misliš, samo da ostavimo da čutimo. Ona sad spava? Da. I ona sutra ujutru kad ustane, dođe ovde presrećna i nosi isto ovo. Kaže, samo izvini, znaš, kao, malo se nešto daš kao... Odlično. Ili, još bolje, napade kako se zove nju, kao izvini. Što si obukla ovo što nema se siniš. Napade, da. Super. Idemo dalje, imamo još jedan klip. Izgleda, ste svi bili u pravu, ovo nije muška majica. A dobro, sad kad si zvanično kuma, boli te brin. Imamo još. Da, hoćeš jesti. Ovo je mnogo lepa priča. Ovo mi je bukvalno podsjetilo ono, jesi ljuta? Nisam. Pa što si ljuta? Znaš ti dobro što? Pa kaži mi. Pa ti da me voliš, ti bi znao. Znaš ono? Mate, bro, šta? Gledajte, pogledamo naredni klip. Goli! Ne. Nego si skinula pa se natrtila od pozadi. Pička ti materina idiotska. Nije te sramota. Nije te sramota. Nema ni idiotska. Ne kažeš, Batumaj? Bilo juče? Da. A da? Lepa jedna scena. Ljubavno. E da, to je to što se tiče klipova. Počet ćemo i sa naslovima. Za sve vas koji želite da vidite šta se tu još dešavalo, šta smo odvojili kao neke najinteresantnije, najzanimljivije situacije. Idemo na prvi naslov da to kratko prokomentarišemo. Imamo jedno iznenađenje za vas na samom startu emisije. Već na kraju naslova ovih vas očekuje upravo to iznenađenje. Saznaćete i čestitat ćemo jednom našem kolegi na jednoj prelepoj stvari koja mu se desila tokom vikenda. Ali za par minuta. Tu za par minuta zovemo ga. Kako je dobro ova majica. Ajme na prvi naslov da prelistamo, vidimo. Šta kaže? Šta je bilo, kaže, sve pucao od strasti, Sanja i Stefanović u ljubavnom zanosu, pljušte vreli poljubac. E, ja bih savjetovao da se čuvate vrelih poljubaca, to vrlo često ume da bude herpes, tako da nema da se zezate kada peče, kad se ljubiš s nekim, nije dobro. Nije dobro. Nije dobro, razumeš? Isto kao i kada piškiš i peče i kada imaš neku onako i onda to. Šta god da radiš kad te peče, nije dobro. Nije dobro. Nije dobro. Osim kad se, mislim, i kad se sunčaš kad te peče, nije dobro. Da. Nije ako te peče savjes, pošto recimo, jedan dečko ovo sad gleda malo glupo, znaš, vjerovatno. Znaš ono, ja sećam jedne gospođe, bio sam u domu zdravlja.
I čekam red i ona je ušla i viče, e, imam pečenje, imam pečenje, imam pečenje, imam pečenje. I ovaj doktor, kao, daj ti tu s pečenjem neka uđe. I ona ušla i kaže, doktor, šta je, pa kaže, peče me kad. Piškim, brate. Nije to meni desilo. Šalim se, jeste. Kao, nisam vidio ženu, ja sam. Ja sam imao pečenje. Gledamo naredni naslov. Ajmo dalje, nastavlja se. Dajte da vidimo šta se još dešavalo tokom dana. Molim vas, slušajte. Kaže, ostaće senka malog Janjuša. Miljan osmislio pesmu za podelu budžeta. Posle ovih rima, Maja će polomiti sve. E, zavisi, ostaće senka malog Janjuša. Što je vam interesantno, zavisi iz kog ugla sunce sija. Ali ako se tačno pogodi pravi ugao, senka malog Janjuša, to možda izgleda kao da ima tri noge. Da, ne mora biti mali Janjuš. Da, da, možda izgleda. Znači, samo je bitno da sunce... Mi to možemo ovde sada da izvedemo, ali malo komplikovano, jer bi trebalo da zovemo DP-a, pa da onda on tu namešta ova svetla i to, ali... Da zovemo Janjuš. Evo, gled, evo viš, znači ti vidiš moju senku sada, čekaj, evo viš, vidiš noge, vidiš noge, znači noge tamo, ovo to, senka je tu, i mi sad, kad bismo zvali čoveka, tu bi, znači, daje sreće, molilo da bude, ova, to je to. Da, a i zanimljivo je da je Miljan sasvim slučajno, nakon toga što je saznao da je Sauer vođa, malo više pričao sa njim, smišljao mu pjesmu, uradit ću sve što treba, mogu ti biti omiljeni ako hoćeš. To je sve slučajno. Neki ljudi vidio sam komentarima su ne napadali. Miljan, omiljeni, omiljan. Razumeš? Logično je bilo. Vračević. A dođe i kao da te nešto... Vrača. Vračević. A ja sam Miljan i moram biti o Miljan. Tako je. Tako je. O Miljan. Idemo dalje. Naredna situacija, naredni naslov. Uživajte. Red donja crta, pitan za druga Instagram profil. E! Blizanci podigli kuću na noge. Neca psovao peci majku, pa se obračunao sa Božom. Ja kad kažem da su blizanci najgori znak u horoskopu, Candy se krsti. Candy se krsti. Candy koji ne veruje, znaš. Candy ne veruje u horoskop, ja kažem blizanci su najgori znak. On sutri dan objavi, znaš kao. On sutra zove Vesnu Rivas, Vesna mu stavi tamo. Candy. Candy, znači, na prvo, ona speed dial-o na broju 1 ima Astro Centar phone leader. Tako je. S njima se čuje. To je istina. A što se tiče blizanaca, samo treba ih posjetiti da ista majka je Peci i Neca. Ista majka, jest. Pa dobro. Znaš kao. Peca i Neca su ozbiljne face. Ozbiljna deca. Ozbiljna su to deca, kaže, psovali jedan. Ništa to mene ne čudi. To su blizanjska posla. Da, znači, oni, tako. A nisu oni blizanci u kojoj? Kad se posvađaju, ne, ovako kažem. Ja mislim da nije. Kada će posveđaju blizanci, to tako biva. I prosto ne biraju se reči, možda se čak, ponekad se čak i potuku. I to je to, to je sve okej. Znači, razumiješ. E. Tako će Tamara Galileo sutra ovo lepo da buči. Ženska majica, ladno, je li moguće? Ko bi rekao? A? Ko bi rekao, čoveč? Dobro, ali to je nešto skriveno u tebi. Misliš da sam to sad ispoljio? Nisi još zvanično, ali polako. Tvoja podsvijest postaje tvoja svijest. Ali kako može ženska majica i ovo sve i onda dlakava ruka? Nemoš tako? Da, okle dlake. Da, otkud dlake na ovoj majici? Gledamo naredni naslov. Mislim da i Šešir. Naredna situacija. Kaže, otkazuje svadbu pa želi da pravi bebu. Maja je pokušala da zavrti Bilala kao čigru. On provalio njenu igru, ovo se bacuje rime, vidiš prvi start, pa završio sa njom. U suštini u jednom naslovu cijeli njihov odnos, znaš kao, raskidamo i bebu oću i neću sa tobom i ajde da se igramo i ne zanima me, završavamo. Tako je, često Bilal završava sa Majom, tako da možda i naprave tu bebu od kad su počeli. Kuma, jaj! Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje na sljedeći naslov. Može? Kaže, daću sve dokaze, gde ti je bebica, gde te je bebica. Aha. Zorica zapretila Maji, skandalozno tvrdio. Jeao sam. Kulićka svim silama pokušavala da se opere, pa okrenula sve na Ivana. Pa, normalno... Kako misli, gde te je? Pa, bilo je prvo normalno, pa onda u pikslu Zorica ugasila cigaru i nikad nije rekla gde je. Aha. Mislim, postoji više varijanti, ali... Ne, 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 krenulo je kao, daću sve dokaze, prvo normalno, pa onda i u pikslu ovako ugasi pljugu i odeš. To je to. Odde, nikad ne reču što je zadnje. Vidjet ćete, stvari, da li je rekla ili nije rekla, saznat ćete večeras i mi idemo na poslednji naslov da pogledamo šta se to još izdešavalo. Predposlednji. A nije poslednji, ovo je predposlednji, pardon. Hoćeš ja, gde se pošao? Pa pročitaj. Ajde, procvetao pa progovorio više od dve i po reči. Bebica pokazao umeće govora, pa se Miksi nakačila Ivanu Marinkoviću na vrat. Oh, kako brzo rastu, već je dve i po reči progovorio.
Kad pro, na šta će to biti kad on, na, kad on ono... Koliko si ti bio sretnjen, sjećaš se kad si rekao, kad Sara, Sara progovorila prve dve, tri reči, prvu reč, a ne dve, tri. Da nije rekla prvu reč tata, Boga mi, ja ne znam šta bi vam rekao. Da, ako nekom nije jasno... Čekaj, vrati, molim to, onaj naslov, sa ovaj sad naslov prethodni. Smo čitali. Vrati, može još jednom prethodni naslov, čisto može, da ljudi... Čekaj, vi imate isti duks, čekaj. To ti kaže. A? To ti kažem, to je poštovanje. Ti imaš istu majicu kao Miljana. Da. Ja isti duks, jasne, kao da. Bebica. Sjećaš se Miljana, sjećaš se Miljana kad je... Eto. Eto, slikajte nas jednom za Face. Ne, ja moram da budem tužan. Eto. To je to. Posljednji naslov za večeras. Posljednji naslov za večeras. Koliko nismo imali ovaj posljednji naslov? Molim, aplauz! Svima koji slave. E, ovo smo čekali jako dugo. Jako dugo. I kaže, ovo se čekalo, Miljana i Zola zaboravili sve sukobe, pa vrelom akcijom proslavili pomirenje. Tresla se izolacija kao nikad. E! Ja bih rekao kao nekad, ali do... Tako je. Bravo, svaka čast Miljana i Zoli, čestitamo. Jedan čovjek zbog ovoga je više, znači srećni čak i od nas dvojice, a vi znate koliko smo nas dvojica srećni što se ovo konačno desilo i što konačno imamo naslov koji upravo insinuira, pokazuje i dokazuje da su Miljana i Zola ponovo zajedno kako Bog i želi da to bude. Ali jedan čovjek se maksimalno obradovao, a koji je to čovjek? Pogledajte u klipu koji sledi. Ne, ajde se kladim u 1000, za toliko ću da se snađem. Ajde, u 1000 evra. Ajde, u 1000 evra. Da, dobro. Neću imati seksualne odnose do kraja reality, ja nisak im. Nisak im? Nisak im. U, jedno čekam da bi 1000 evra, ajde. Jaša! I tako je! Taj čovjek upravo je sada sa nama, on se zove Darko Tanasijević. Nekaj se srećom u oba doma. Teži je za 1000 eura. Darkić, dobro večer, dobro došao. Dobro večer, ja ću samo da odpevam. Omladi keš, mani, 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 nek se noća slavi. Darkić, pa ti si čovječe, ni kriv ni dužan, uze 1000 eura. Šta ni kriv ni dužan? Što ni kriv ni dužan? Ja sam se potrudio, ja sam znao kako mogu da zaradim, ali sam se zeznuo, da ne kažem sjebao. Slušajte ovako, ovo je skraćena verzija klipa. Dakle, aha, meni je Miljana prvo rekla, ja budala, ona mi rekla, ajde se kladimo 50.000 evra. I ja kažem, odakle meni 50.000 evra, ajde za 1000 ću još i da se snađem tamo vamo, umjesto da sam odmah sad imao 50 soma Kićanovića i čao. Pa ona je znala, vidiš koliko ona tebe voli. Ona tebe mnogo gotivi, ona je znala da će se to desiti i tela je da ti uzme 50.000 evra. Kad ti rekao aj Soma, ona je rekla ajde, dobar je, to je moj Darkić, nema veze, yes, može Soma. Šali yes se, brate. A na kraju mi je dala, zapravo mi nije dala, ne znam, mislim, na novac. Čekam da uđem, ne znam što se smeta. Čekam da uđem u zadrugu po odmah gde pitam, zapravo, sutra su pitanja gledalaca. Ja ću tamo na Facebook stranici da napravim, da postavim pitanje. Da li si mi spremila 1000 evra, kad ćeš da mi daš, pa da vidim šta kažeš. A dobro, verovatno po izlasku, ako ne... A drugo mi to da čekam, treba mi lova, sad mi je neka hića, treba mi, tako da bi mi to valjalo do kraja nedelje. Treba da zameniš gume one. Da, pa slušaj, ja sad razmišljam na što da potrošim pare. Realno, skupo mi je da menjam sve četiri gume, sad ove zimske pogotovo, razumeš, za nove. Da. Tako da onu jednu probušenu taman da zamenimo. I to je to. Dakle. I da se izađe u grad, nešto se pojede, nešto tamo vamo. Ivu Grgurić moram da častim, njoj sam obećao. I također, znaš šta sam mislio još da uradim? A? Mislio sam, Dejan Dragović mi je obećao još pre Hrista, da će da me vodi u Bosnu kod Karamujić. Taman mi ovo zgodno dođe da vidim da li imam tu neku kletvu, neku magiju, ne znam ja šta, da se gume po ulici. I onda sam mislio, znaš, sipam gorivo, napunim rezervoar, odem do veternika po njega, pa prava tamo Maoče, mislim da je u tom mjestu Karamujić, i da lepo da vidimo tu da li ima nešto se radi ili ne, usput nešto se pojede, svratimo do šepka ako on hoće, ako ne, nema veze, i tako. Sve si to fino raspravedi. Što se kaže, u šepku ima mjesta za sve vas. Pa što da ne, ja sam siguran da bi se obradovali meni sigurno, sad i njemu isto pretpostavljam. Prelepo mjesto, malo, nije tu, znači, taman onako intimno, što se kaže, top.
Dobro. Tako je, tako. Darkić, ne znam, vama treba neka lova, ono, treba neki zajam. Dogovorit ćemo se, pa 100 evra do prvog, ništa strašno. Da, nismo te slučajno zvali, da ne misliš, znaš. A zato ste mi vi zvali, zato što čekam. Znaš šta, tanak sam nešto sa parama, eventualno mogu u Pinkovom restoranu častim drevni meni. To je može, okej. Okay. Bombona. To je okej. Okay. Reći nam samo kratko, nećemo puno da te zadržavamo. Znamo da si krenuo da odmoriš, da legneš, da, ovaj, da iskuliraš malo. Pa sad ste me razbudili, razumiješ. Da. Ja mogu. Sad ću ja to bučim da dođem tu do vas. Možeš, ajde, dođi, slobodno smisli neka pitanja. Tu su nam divni gosti i sad ćemo ti reći i koji, poslaćemo ti privatnu poruku. Nego nam reci, molim te, šta misliš, kako li je bebici sada? I prokomentariš i brzinski samo ovo, Marija Kulić, bebica, situaciju. Pa ne, mislim, između Marije i bebice zaista je vlada ozbiljna intriga. Videli ste sinoć tokom pretresa nedelje. Sad za drugari spekulišu da tu ima nečeg višeg, bar sa bebicine strane. Jeste da zvuči bizarno i da zvuči nenormalno, ali i to se dešava sad. Da li se tu nešto dešava stvarno u konkretnom slučaju, pokazat će vreme, istražit ćemo to. Ali vidi se da njemu stvarno teško pada cijela ova situacija sa Miljanom, ali što je najgore, mislim da Miljana evo sad za 5 minuta poželi, on bi bio ponovo njen, on bi se vratio. Ne znam gde je taj čovjek zaboravio dostojanstvo u kom džepu mu je ostalo, ali nadam se da će se vratiti na pravi put. Tužan je, danas je plaku uz neke tužne pesme koje peva Adam Labunski, ali eto, nadam se da će uspjeti da se digne, bar na 20%, pošto je Zola došla do 100%. Pošto se Zola digao na 100%. I reci mi, molim te, Panda, pre nego što me odjaviš, reci mi gde si kupio majicu, jako lepa, da kupim sestri. Spakovaću je ovdje kod nas u fundusu, Darkić. Tu sam je našao, neko se poigrao, sudbina se poigrala sa mnom. Postaće ovo hit, kad ja kažem, tako da i ne odustaj, tamo, Panda. Stavila je tamo, piše pa, za Pandu, majica, ja obuko, reko, ona je stiliskinja, valjda ona zna majkom. Hvala ti, Darkić, molimo te, ajde, u zdravlju. Nemoj ovaj Kendi da te proziva. Kendi, on voli to basic, znaš, dva broja manja majica, da mu se vidi, te priče, razumeš, svima su jasne, a ti si trendsetter i ti si ispred svog vremena i tebe pa, ne razumeju, razumeš? To sam mu i rekao. Pa eto. Lali, tako brate, da, ajde, gledam vas. U zdravlju, ajde, u zdravlju da potrošiš pare, još veće da dobiješ, izgleda ti klađe ne ide svakako. Samo da ih dobijem pare, ja vam se javljam, može? Može, idemo može, na dnevni meni. Idemo na dnevni meni, a mi sada idemo u Katar. Idemo pesmom u Katar, vrlo brzo, možda i stvarno idemo u Katar. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Stavite ruku na grudi, Bože pravde neka grni. Zlato Srbe neka krasi i rudimo se na terasi. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar. Nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ovo je naše vreme, Srbija neka krene. Svi ko jedan pravo u napad, ostavite srce na teren. Gol! Idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo, Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Dobro večer svima, još jednom dobrodošli na Red televiziju, dobrodošli u emisiju Pitam za druga. Da, greškom sam obukao žensku majicu jer je tako bilo ostavljeno. Ja sam teo da ispoštujem zamisao naše stilistkinje, međutim, izgleda da se... Korek ona valjda bolje zna, znaš. Pa normalno, ona je stilistkinja, šta? Otkud ja, da imam stila, meni ne bi trebao stilista, druž. Ona zna nešto što mi ne... Šta pričaš? Vreme da najavimo goste večeras.
Sa nama dvoje divnih ljudi, naravno dame, kod nas, Boga mi, uvek imaju prednost, tako da ćemo prvo najaviti njega. Šalim se. Dame imaju prednost, a ona je jedna vanserijska lepotica oko koje su se, mogu vam reći, ozbiljni ratovi vodili i to znam zato što... I vode se. I vode se. Po gradu se priča i šuška i mnogi ljudi bi voleli da su u njenom društvu i da sa njom provode neko vreme, ali ona je jednostavno zaljubljena, veoma srećna, ispunjena u životu i ne da se otrgnuti tome. Jednostavno, drži do toga, drži do sebe. Imala je neki onako buran period u prethodnih mjesec dana, mjesec i po, sad će nam ona sve reći, ali sada izgleda nikad bolje. Svaki put izgleda nikad bolje, znači uvijek može bolje, a nikad bolje, kao to je to. Ali mislim da znate o kome se radi. Sa nama večeras Dragana Mita! Dragana Mita! Dragana, pa gdje si, Dragana, šta radiš, kraljice? Ćao. Da se izljubimo, ajde. Kako si, Lutko? Sedi ovdje s nama, molim te. Sadi da te vide malo ljudi. Čekaj, dođi ovdje. Čekaj. Pa vidi kako ti, Dragana, uvijek tako kod... Svaki put kod ideš na more. Pa nije, a sad sam... Tamo sam nešto dođem na montira, nešto u štiklama, nešto sređena. Sad sam malo htjela budem casual. Casual varijantica. Pa da, malo opušteno, ne mogu više. Pa ovdje kod nas ti je opušteno, tako mislim, nema da se... Mi smo emisija da kod nas može kako će čovjek. To, zato sam i htjela malo opuštenost. Kako si si dobro? Dobro sam, ček da se namestim, boli me rebro. Rebro te boli. Sva što se izdešavalo, pričat ćemo i o rebarcima. Ja sam više u varijanti to kad se spominju rebra, meni odmah pasolj na pameti, ali ovo je druga neka priča. Dragana, drago mi da si tu. Pričat ćemo malo i o zadruzi, pričat ćemo o tvom životu i stvarima koje su te zadesile. Ništa se ne sekiraj, samo da uvedemo i kolegu. Da. Realiti saborca. On je... Ako je Dragana dojuče bila na operatijskom stolu, on je dojuče bio u realitiju Zadruga. Bukvalno juče, je li tako da, prekjuče. Tako je. Izašao prije nekih, eto, par sati napustio realitiju. Da je bio pametan, mogo je da bude u ovom našem ramu, ali ne. Mi smo i očekivali da će biti. Mislili smo kao to je to, znaš, sad je tamo sa cijelom tom ekipom i sa svim što se dešava. Međutim, nešto ovaj put ga srce nije privuklo njojzi, a tako je bilo prošli put kada je učestvovao u reality. Ovaj put je tu više imao posla oko nekih drugih djevojaka. Zašto je tako bilo? Zašto je možda ranije ispalo nego što smo očekivali? To ćemo sve pričati večeras, upravo sa njim, sa nama večeras. Daniel Višić! Gdje si, Daniele? Daniele, moram da ti pitam nešto, brate, ovako se odmah u samom startu da se pozdravimo. Da se pozdravimo, brate, sješiš tu pored Dragane, to imaš tu čast. Imam tu čast. Zosmo te, da. Kao niste si. Jao, kakav džentlom. Iskoristio je priliku. Da, pa kako po njoj poljubi ruku, a ja nosim ovu tuniku. A ja ovu pravu žensku tuniku. Kako si, Daniel? Je, top. Šta radiš? Ništa, evo, došao malo da vas vidim. Da nas ispoštoj, si je nas pavo, čovjek. Je, nisam još uvijek, brate, ne mogu da se priviknem, ono... Ma ništa tebi ne fali. Mi ovdje radimo, znači, toliko je bio, ja ne znam, ako te izvini, molim te, ako te... Ako ti je bio naporan, mi ovdje čitamo naslove, ne možemo se skoncentrišati, on čovjek tamo priča i priča, Dragani, priča i priča. Šta ste pričali, molim? Baš ste se lepo pričali? O životu, zadrzi, o zadrzi, kako mu je bilo, kako se tamo snašao, kako ih muzika budi svako jutro. Ja sam to već sve prošla, pa znam na pamet. Ko bi rekao muzika budi, znaš kao? Ne, nego mi je tako djelovalo kao da se znate 100 godina. Se znate bi od ranije? Ne, sad smo se prvi put upoznali. Jako prijatna devojka, komunikativna. Lepo smo se ispričali za ovo kratko. Volio da se vidite nekad opet negde. Naravno, zašto da ne. Ja sam druželjubiv dečko, uvijek za nova poznanstva. Imaš priliku večeras da pitaš za broj, pitaš za druga. Ne, može, Dragane, zauzeta. Ja sam to rekao, ali rekao, ajde da ne budu... Dobro, imamo priliku da pita. Dobro, naravno. E, ljudi, pričat ćemo o svemu, malo kasnimo. Imali smo uključenje s Darkom Tanasijevićem koji je osvojio 1000 evra, kladio se s Miljanom. Miljana mu rekla da neće imati seksualne odnose i bukvalno to jutro je Zola pomogao Darku. Možda ona mislila da Darko neće imati seksualne odnose? Ili je rekla da kao... Šalim se. Dajte da gledamo ove highlighte da bismo mogli da komentarišemo, da bismo mogli s vama o svemu i sva ćemo da popričamo. Kendi, šta gledamo prvo? Koji je prvi highlight? Prvi highlight jeste sukob jedne reality učesnice koja ima dve krune, što bi ona rekla, i koja je već dugo tu u realitiju protiv jedne nove mlade reality zvijezde, tačnije Jelena i Anita. Da vidimo zbog čega, kako i zašto. Što radi?
radiš ovo, Jelena? Koje je ovo ponašanje? Ja što radim? Šta radiš to? Sram te bilo. Pitaj devojku, pošto Juta ovde kuka što ona tebe probodi, a ti nju ne probodiš i tako dalje. Sram te. Tako je počeo, pa onda Miljan rekao... Ti medijator, starija, gospode, pa bi trebalo pokazano, bude o ličenje, vaspitanje. Ti kao spraviš? Znači, Juta na Marka izdrkava š... Kako kaže mi za dete da mi je kopile? Pa na Jelena, pa na jebeš i svi maj. Prvo što mi je rekla da se trebalo počisti moje dete, od tad kreće sve. Ma da, da, kako da ne. Od tad kreće sve. Pa ja niko nije. To ti niko nije. Udarili na tebe. Kurvetino, jebeta ti. Kurvetino ti mama što se rodila u ludu. Tvoja je kurvetino. Tvoja je, kurveti. Hoću da idem kući, ubiću ja ću idem kući. Nećeš da ideš kući, došla si ovdje da zaradiš za dete, pusti ti da bila, bre. Pusti idiota. Ako trebam da izađem, mom detetu luda odavde, ne treba mi to život. Ne, od takvih čuješ na jedno ovo, na drugi spustiš. Ne mogu. Kad mi se ona hvata za dete, ne mogu. Kaži svašta, ne možda je biješ. Vidi, možda nije greško. Daj dobujem. Evo, sa mnom ste našli da se sprate. Da, ovo ima logike sada. Znaš kao, pošto ne obuješ ovo, brate moj. Piše lepo. Piše panda, da. Ne znam jeste skapirali, nosim ovo, ispostavilo se da je ovo ženska majica za koleginicu. Ali je stajala tamo u onom, piše panda. I ja uzor, ako vidim more, ako bro, ova devojka, znam, stilistkinja malo udarena, znaš, nije čista, kao i mi ovako isto. I ja rekao, brate, 100% je ovo neka fora, ona, znaš, znam da se tako ponekad izglupiramo. I ja obukao, dajte cipele, koje broj je to? Jel ima 41, ali ja imam... 37, nema šans. 37. Kad može brenda, možeš i ti, brate. Lako je, može, ali ako imaju neke štikle 40. Što se svađaju ove dve divne devojke, Jelena i Anit? Jeste bila si Jelenom u realitiju? Jesam. Pa jesam, ona je, kad sam ja bila, ona je otišla zezali se, dobila neku masažu, nešto na kapiju i na kraju je izašla, otišla i nije ni dočekala kraj. Tako da je baš mjesec, dva dana je bila i otišla. Bila je mnogo naporna, ali sad ne znam koliko će da izdrži, vidjet ću. Dobro, delo je kao da našo nešto, bila mi je tu mirna u odnosu na sve ove ostale. Pa mislim, i koliko god ulazi u sukobe, što se urušim, što se još pojedini za drugarima, nekako je nema toliko, ne znam kakvi si ti utisak dani. Ma da, baš je ona bila nebitna, evo sad je krenula, bukvalno malo se uzdiže zadnjih nedelja. Polako, ono, dobro, ona je to rekla prvih dva mjeseca, da ono, lagana sam, upoznajem ljude, da vidim kome šta slabo tačka. Provocira li ona koliko ljude tamo? Provocira izlaganjem kad ostane pola sata da priča, a priča sve nešto bez veze, nebitno, nikoga ne zanima. Evo, dobro, dvojici, znaš da je izbrao samo dvojici. I onda ti to izluđuje, ubijete psihički. Ona ustane samo da bi pričala nešto, nebitno. A ono, mi jedva čekamo da pređe nekog drugog, da se završi to što pre. I ona namerno nastavlja, onda krenu da je vređaju. I to traje večnost. To traje večnost. Dobro, Danijele, dobro, brate moj. Ali nije se ona puno promenila, mislim, možda je onako malo...
viš, glupo reći, sazrela i tako dalje, mi deluje kao da je zrela žena. Dobro, ali malo je nekako blažao. Zato što Dragana kaže, bila je sa mnom u dvojici, to je bilo davno. Bila je sa mnom u dvojici, pa bila je smiješno. Ne, pa kaže da su je sad pogodili terapiju, zato je mirnija. Aha, nisam znao da je ona na... A reci mi, Anita, ona nije prije bila u realitiju. Kako mišljenje imaš o njoj? Zašto možda nju nisi muvao? Pa Anita je onako lepa devojka, samo kad vidiš na prvi pogled privlačna dok ne progovori. A kad progovori, onda sve pada u vodu. Šta ti smeta kad progovori? Šta progovori, loše ili... Pa glupa je, Ovo izokola rekao, znaš kao, glupa je. Ja iskreno nisam upoznao takvu osobu. To sam rekao i njoj, mislim, ona je svesna toga i zna. To je rekao i Bilal šest puta i poljubio. Što ti nisi poljubio? Dobro, on je poljubio pijen, tako da treza nije. Treza nije pijen. E, ti druže, pričaš kao da je ona Ašov neki, da je prelepa devojka. Maturi, ti kad budeš takvu devojku smuvo, da se javiš ovdje, da dođeš u emisiju, ja ću tebi dati 1000 eura ko što je Miljana Darku dala. Nemoj tako pričati. Nemoj. Šta? Nemoj se zemljamo sad priča o njoj kao da je ona neka raspala, razumiješ? Ne, ja kažem devojka prelepa, prezgodna, to sve stoji. Da. Ali kad progovori... Pa kao poljubuje pijanka, pa evo ne, najčista. Ne, ona ne zna spoji dve prosto prošljene rečenice. Pa za to nije idealna devojka. Idealna je, da. Ti si, brate. Ja pitam Marković... Ne, evo, na početku još pitam Marković... Ja pitam Marković... Ne, čekaj, što nisi bio s njom u vezi? On kaže, brate, ja ne znam šta pričam s njom. Mi sedimo ovako i gledamo se i to je to. Ona mene sluša, nasmeje se, zagrlim i to je... To je, bre. To je idealno. To je refik. Dragana, molim te, objasni ovo mladom pavijanu koji očigledno ništa ne zna. Reci mi, molim, kako će tebi čini Anita? I pa, lepo, lepo dete. Lepo dete. Dete, ono, podsjećam ako kad je Mina ušla. Mlada, 17, ali 17 ili 18 ima, ne znam. 19. Napunila ona 19. Ja imam 18, to nima. Da, ovaj, mlada je rodila. Sin joj ima 17. To je super, zato što će biti mlada mama. Moće posle, ne znam, ima ćerku ili sina? Ja ne znam. Sina. Posle mogu da idu izlazak, koji ja s Joletom još mala. Pa to je to. Super, pa... Lepa je devojka, ali nema malo to nešto. Nekako mi je tiha, mnogo poučena, nema potrebe. To što kaže Daniel, možda taj naglasak, malo južno pruga dole, ali okej, ona tako priča i to je to, drži se toga. Ja kažem, ljudi dođu od dole i onda se koriguju kako su u Beogradu, ali što, treba da neguju svoj akcent. Tako je. Odatle, ja moram da citiram jednu njenu izjavu. Ja rekao Njegoš hoće. Ne, neće Njegoš, ali Aniti ću da citiram. Pitao je Marković šta treba da uradim da se skloniš od mene. Znaš što je ona izjavila? Šta? Eto, samo me izjebi i to je u redu. Nećete više smarati. Tako je rekla? Da. Fair enough. Šta dalje pričati? Devojka je proračunala. Šta dalje pričati, mislim? Baš tako rek tim rečima. Tim rečima. Baš ti nisi parafrazirao, nego citirao. Citirao, da. To je rekla, jeli? Tako je, da. Bože, dragi, on je Marko Marković. Čovjek ne može, znači on očigledno ne zna. Da, kako direktnije ti nekome da kaže, šta treba da uradim da me ostaviš na miru? Kao ovako, pa bukvalno. I on kao i dalje mu nije jasno. Dobro. Ali ovo možda vidiš ne želi da ga ostavi na miru. No, ajmo dalje. Idemo na jedan stvarno ozbiljen sukob. Nešto što se nije vidjelo do sada u realitiju. Najozbiljniji sukob do sad, definitivno. Aha, treći balkanski rat? Ne. Nije? Ovo je ozbiljnije. Mnogo veći nivo zato što... Mislim, da, u stvari ozbiljnije, zato što je ovo porodica. Dva brata su se posvađali u realitiju. Još dva brata koja su blizanci, Peca i Neca. Najgori znak horoskopski, puno blizanci. Odvrti se. Tiš Miljanu, a nije istima. Tiš ti, evo. Ej, ej! Ja sam rekao, to možete. Nemojte, nemojte. Ja sam uravno mi sledeće. U tome je stvar. I sad nemam šta da jedem. Ok, što me nisi dao da ti ja kupim? Nema veze, neću. Čuo si? Čekaj me, brate, ja sam. Neću! Čuo si! Jeste, krič si! Ne zanimaš me, biš se s Božom! Božom! Evo ti, jel se to zna? Božom se bi, p***i materina! Jeste, Božo, dupe, ne interesuje me! Sad si ostao bez hrane, Božo! Jesi teo prvi, sad si ostao bez hrane! U tome je stvar! Sad čuti i jedi, nemoj da glumiš žrtvu, jer žrtva nisi nego si manija! Govno jedno malo! Jel se retardirano mozak? Gladan sam! Retarde jedan! Nemoj, brate,
Bože, znači sad ti se na bob, kunem ti se, na bobi te, izudaro bi te ovde. Ja sam sebe da ne bodim. Na bodi se kretenu jedan malo umi. Imaš šta da jedem. De, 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 šta ću da napraviš, neću da jedem sredinu. Da te jedem. Ajde se skloni, svačiju mi se skloni, ajde. Torne, ajde. Tamo. Ajde, obaci. Šta ću da bučeš? Pazi. Si normalan. Ajde, izlazi. Gde je Sana? Sad gledaj to malo. Gubio ti danas honorare na Božu. Bože, Bože te... zadavio bih te da mogu. Ne bijem te, zadavio bih te da mogu. Sad mogu, zadavio bih te. Bože. I treba. Bože te, to ti je reality. Bože ti je reality. Mami, to ti je... sam sebi zdravio. Dobro veče, dobro veče, dobro veče. Jesi ti onda zavrskaš sa... Ne, rekao da mašem. Dobro veče svima, kako ste, šta radite, dobrodošli u emisiju Pitam za druga, gledajte Red televiziju. Sa nama večeras prelepa Dragana Mitar, Daniel Višić, Candy Panda i naravno vi na 0677-300-300. To je broj na koji nazovete i vrlo brzo uključujemo nekoga od vas. Šta smo gledali? Ajmo brzinski da vidimo. Gledali smo Sudar Titana, Sukob 2, brata, brata blizanca, Pesa i Neca. Daniel, još opet ti prvi. Boravio si tamo sa njima. Ko ti je draži, ko je jači kada bi se oni pobili, šta bi se desilo? Peca je ozbiljan, jak momak, stvarno. Ne boji se nikog, ne preza. Vidjeli smo kad sa Mikijem također sukobio. Mikije je gurno krenuo na Uroša. Svaka mu čast, ne boji se nikoga. Tako da ne bi se ja kačio s njim. I nisam iskreno, nisam želao da imam konflikt nikakav sa njim. Jer ono ima ga, dečko trenira. A i može Neca ti se nakači na vrati posle. Ako mi se Neca nakači, razumeš, dva brata, ja sam tu bio dobar s njima, iskreno. Da. To si pametno si to odigrao. A kakvi su ti oni inače ovako? Jesu zanimljivi? Peca stvarno dobar momak. Neca iritantan, ono, klasika od njega, šta možda očekuješ. Peca totalno drugi lik. Ovo je u društvu je ovaj devojčica, ovo je ono, muškarac, kapiraš? Dobar dečko Peca, stvarno, totalna suprotnost od brata, znači, kao da nisu braće uopšte blizanci, nebo i zemlja, velika razlika, karakter, ponašanje, sve. To je to. Da. Dragana, na čijoj si strani, Pecinoj ili Necinoj? Na koga bi si kladila? Neca je bio, tako, a Peca je sad ušao. Da, Peca je sad svež. Ali oni kao braće bi trebalo da se drže zajedno. Pa vidi, za mene da, ali ovaj... Znaš kako, normalno je da se svađaju. To je sve normalno. To rade i kući. Tako da ovdje kao da su i kući. Pa da. I dug je period, ko zna koliko će biti. Mada mi malo Neca mi je razmaženiji od Peca. On je malo neko normalniji. Mislim, kao glas razuma, znaš. Da, da. Mada, ono, otko znam. Vidjet ćemo do kraja. Biće tu još svađa. Ok. 0677-300-300, to je bio drugi highlight. Braća Neca Peca. I posljednji za večeras, ali ne... I najmanje bitan, možda čak i najbitniji. Treći svjetski rat. Treći svjetski rat. Marija i Treći bebica. Balkanski rat. Afer. Balkan. Treći svjetski rat je već počeo. Aha, ovo je Balkan. Ajde Balkan. Po meni su najdvoličnije osobe Zorica i Marina. Zorica iz razloga... Odlično. Toliko si lažna. Zašto ne čuješ šta hoću da kažem? Toliko si lažna. Zašto ne čuješ šta hoću da kažem? Ja bi najviše voljela da ste razumni ljudi s viznim ne. Meni drugu priču. Govno. Znači... On je rekao mi se treslo ko prut. Ali vidi, znači on je postavili ste ga u kuću. Da. Jedna žena koja je porodična žena i ima decu. Ti njega zadržavaš. Za sebe, a ne za Miljanu. Željka, ko je želeo da se Željko rodi? Ko sve u životu daje? Zorice, ne trebamo ovakav nikad u životu. Naravno, ja samo mislim tako dobro. Sve sam prošla kao majka s tobom ovog deteta i branila je. I onda si bila... A ti si jedna p***. Ako Zorica Marković je dvolična iz razloga što bebicu čuvaš, jer bi se p***ala sutra s njim, a ovo dete maltretira
Goraz i Goraz Gazoli. Došla je. E tako. Ovde. Traži od njega podršku. On je nas odsko. Nije. Niste, ne mogu se sretiti. Sve poniža. U svakom govoru on poniža. Ali to je kao konkurenciju. Ljubomoran što kaže da je ona zvezda. Da. Konkurenciju da. Onda popuši bebi. Ako voli Miljanu, ona zna da Zola nije prava prilika i slika za Miljanu. Mislim da ste nedopustili, a ja ću te od sad stalno napušavati. Drugo, ono što je rekao, je bio kod vas kući, da je pričao sa Sinišom. To je bilo odusko. Pričao što je koji kurac njemu Siniša vrde, došao se ovom, samo što mu se krilo nije seo čoveč. A vam je njemu bilo neprijetno se uz njega oko. I da sam zdrava, i da sam bolesna, ako ja živim za to dete, a tebe čujem da kažeš... Ne živiš ti, nemoj lažne suze, p***, jedna smrdljiva više. On ima pravo dete da uzme kao staratelj. Je pozao, nikada ništa nije dao za njega. Ali ja hoću drugo da ti kažem, s obzirom da je bio u kući, a tako razvijenim sa Miljanom, ja nisam imala prostora kad je bila tema vezana to da ga napada. Diriguješ Sinišu, diriguješ Česama, diriguješ ovim detetom koji je predobar čovek, diriguješ ovim čoveko, ali sa ovom ne možeš. Zola će da ti drže, ja ti kažem, ti ćeš kao bebici, dođi mi na savjet, dođi mi na p***. Pričat ćemo o aferi Marije Kulić sa bebicom. Pričat ćemo o bebici koji je ćutao sve vreme dok je Zorica to pričala i gledao ovako u sto. Nije ustao ni jednog trenutka da kaže šta Zorice to pričaš, vi ste svi ćutali. Pitom, da li vas svi pričate da je Marija u vezi sa bebicom? Zorica je danas ustala i ispričala. Zašto si bacio takvu ljagu na Mariju Kulić danas kada je Zorica sve izdala ono što gledao se samo ustao? Kakvu ljagu? Kakvu ljagu? Da, šta sam ja bacio? Da ti J Mariju Kulić, da zna apartman u kojem se se J... Ja to nisam čuo, ne znam kada je to rečio. Ne. Zašto dok se ljubiš gledaš u Mariju sve vreme? Na ove teme uopšte neću da pričam, ovo su boga snedena. To je, Milane, budalaština. Pa, gde su započete, Miljana, šta da radi? To znam da je Zorica je rekla Mariji da puši meni i sve ostalo, kako se zove, tako da to je budalaština. To celo leto se proteže ta priča za mene i Mariju, tako da to je čista budalaština. To više govori o Zorici kako je ona i kako mi je imao sve nego što govori. Non stop, znači i u Nišu i u Beogradu dok je bila Miljana u bolnici, non stop smo bili zajedno. Siniši nije bilo dobro, ja sam sa njim morala da budem ovde jer sama ne znam da vozim, ne mogu da se snađem. Ovde Nenad poznaje Beograd u prste. Zorica je i sama se izjasnila da voli mlade muškarce. Ja mlade muškarce u životu nikada nisam volela. Ja ga gledam kao sina. Da isto kao majka sa sinom, tako je. Isto. A ti ako si mutav, što si došao ovde? Ti reci sto... Ti nešto da bati! Marija ubila Godbati na jutro, s on ide za ljudiče. Znači, ne bi pomislio da Marija može, da joj može pas na pamet takva stvar. Znači, to je jasno ko da. A što ću to? Odmah da kažem, jedina nelogična mi je stvar u svemu ovom, da Marija može sve da dopusti, da više u bilo kakvom odnosu i bilo kakvoj komunikaciji s ovim čovjekom bude. Ako on spreman da čuti i da bude, da kažem, jedna u toj situaciji, onda tebi, ženo, svaka čast, ako više možeš njega pogledat u oči, bez obzira na sve. A ja, lično, moje mišljenje je da su to gnjuvote, da su to boleštine, ja ne vjerujem u to. Nenade, i nemoj više da sediš pored mene za stolom, ne gviraš me mnogo. Lepo, idi, nađi mesto, ima mesta. Nikad te nisam uvredio. Nađi mesto, ima mesta. Zorica je to rekla u afektu kad se posvatila s mojom majkom. Korona meni što reka kurva. A što ga kriješ, pa ti si sedela danas sa njim i ljubili se. Pa gde će? Udem ti se ako sam čula, mama. Pa gde, što radiš? A da samo Zolu gledaš? Ne, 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 ne. Ja znam da ti Zorica to u afektu kaže, šta treba da ustane da kaže, jao, moja majka, bebica, jel si normalna ti mama? Pa ja te reality pore, znaš kada sam kuću kvarima četiri. Tako je, ko što se uvek svađamo, ali... On nije prošao čuti. Ti si trebao, Kendi, da ih upozoravaš uopšte iz kog razloga, jer su oboje imali telefone u rukama i nešto je domuđavali, izgledalo je kao da... A da ne loži, ne pravi frke, molim te. Samo voliš da... Šali se, šali se. Daniel nije znao kako da podeli link sa YouTube-a na Instagram. Eto, ko veruje u to? Naravno, što je on godište moje keve.
A Dragana je uzela domovisno. Naravno, devojka se našla, to i pomogla. Kao prava učiteljica. Teacher helping a student. E, okej. 0677-300-300. Treći balkanski rat. Ja ne znam kada je bilo više tih ratova, ali dobro, nije bilo. A? Koliko je bilo balkanskih ratova? Balkanski rat, Bože. Dragana, molim ti, ti si neozbiljna dečka. Čije sam ti rekla da sam u vezi, onda hoćeš mi u propasti. Neću ništa ti u propasti, ja sam malo šalim. Ajmo kad smo kod ovoga, ovi su se ozbiljno izupropašćavali psovkama, uvredama i tako dalje. Dakle, od kada je bebica, ovaj gospodin ovdje na stolu, čiju fotografiju možete gledati kao to je naša sada scenografija. Čiju duksericu ja nosim. Jeste, čiju duksericu Kendi nosi. Od kada je on ušao u njihov život, mnogo nekako je on to brzo je nekako prihvaćen kao član porodice, kao da je tu 100 godina, kao da je, razumeš? I postavlja se pitanje, se ljudi to komentarišu, znači ljudi komentarišu da Marija i on nešto kao imaju, razumeš? Dobro, da, to sam čula. Meni to ne deluje uopšte, iskreno, da Marija i on nešto imaju, to je samo tako priča. Ja u to ne verujem, iskreno. Dobro, kako ti deluje cijela ova priča koja se dešava, Miljana, Zola, Bebica, Iva Marinković, Marija? Miljana je bila kao volio s obojicom da živi to ništa, to je Miljana, misli, šta tu drugo očekivati. Ali vidim da je lakše kako je Marija aminovala, da je sad lakše i prepustila se. E sad Bebica, vidi sad mnogo, on tu truda uloži i sve tek tako da ode, nije ni njemu. Ali njega je to ponelo, to sve, znaš, tako da čudan mnogo lik. Šta misliš da ga je ponelo? Šta kao nekada sa šta? Sa ne da ga je ponelo, nego on sad praktično ispada iz priče. On sad ako se ugasi tu, on sad je sad kao mučenik, ostavljena žrtva, jadan, bebica, jadan. Ne znam što voli da ga ljudi žale, to mi nije jasno. Mislim, zaživa neko žaljenje, znaš, glumi debila, klasičnog debila. A s majke mi, znači, nemoj da je neko možda dozvoli. Pa čekaj, nije jedina žena na svetu. Njemu jeste. S druge strane, Miljana ga i pogurala i preko nje i postao da kažeš poznat, prepoznatljiv. I prijao njemu to, preuživao u tome. Kao Zolin drug, car, je napravio nešto slično kao Zola. Dejan je bio žrtva i ja sam sad na tom mjestu kao prvo mjesto bebica. Pa vidi možda i to, znaš, jer je to kao ljudi, eto kako je Miljana. Ne vjerujem ja da ume on da razmišlja dalje od preko sutra. Ne znam kako se on može da ima dvoje dece. Uopšte mi to nije jasno. Majke mi. Ostavi i tu decu, ženu, ovdje on za Miljana. Ozbiljna enigma od čoveka. Pa dobro vidi, možda hoće da bude poznat, mislim, već jeste tako. Ali to sa Marijom, to mi stvarno malo mi bizarno, ma dobro, ružno, stvarno. Zamisli! Mislim, ima slučajeva, vidi, nije isključeno. Ima slučajeva, ali... Ja znam da Daniel gleda takve edukativne programe, da bi on mogao možda čak i da prokomentariše koje su šanse za tako nešto, Daniele? Pa iskreno ja verujem da postoji tu 50-50, nije isključeno. Može biti, ja. Marija ga mnogo brani, mnogo je dobar, on... Ovo, ono, kad Miljana nije tu, ona ostaje sa njim nasamo, tako da vidi. Čudan lik, totalno, skriveni psihopata, ja sam mu to i rekao. Znači, dečko, vidi da Miljana voli Zolu. Na njegove oči, valjda, prošle godine imala seks sa Zolom. Kako ne, evo i ovaj. I on to oprašta najlaganije, kao miri se s njom. On im je tamo u toj kući kao neka babysitterka. On to oprašta, a Zola to opraši. 0677-300-300, halo, ko je? Dobro večer, dobri ljudi. Da čujemo koga imamo na vezi. Halo. Sve što ste rekli, to bi ja rekla ovdje jedna starica od 80 godina. To je majka i čerka. Kakva majka, takva čerka. Ona je dovela sebi švalera, a ova ima ljubavnika i to je to. Mislite li, gospođo, stvarno da je moguće da Marija... On je živeo sa njom kad je Miljana bila u bolnici. Ona bolje da je otišla na lečenje, da se leči, mozak da leči, a ne da se operiše. Ona je debela i debela i ostaje. Ja moram, gospođo, da vam kažem jednu stvar. Da li je Zorica rekla gde se nalazi taj apartman gde su se oni viđali? Jes, posle to. Gde? Mislim da je rekla, mogući čak Vojvode stepe. Vidi ovako, Buraziru. 354. Ja sam skoro, znači, prije nego što je počela, ili je počela možda zato. Bio u Vojvode stepe. Ne. Ja sam izveo mog psa i krenuo sam u jednu prodavnicu da kupim pelene za svoje maloletno dete. I tu ima jedna igronica. I ja tu prolazim često i ovako kroz, znači, dečje igronice, ovako, tu je sad jedan deo, tamo se deca igraju, a tu je deo gde sede roditelji, ono, kafić, razumeš, normalno, telefon u ruke, a deca tamo na trambolini, samo što ne izginu. I uglavnom,
ja ovako gledam kroz ono staklo i vidim poznat mi lik, on priča na telefonu i okrenuo se ovako i gleda u mene, gledam ja u njega, gledam ja u njega. Rekao, da li je ovo bebica, čovječ? I ja silazim, nema veze, ja sam kupio pelene, tu pas je bio vezan, dok sam ja odvezao psa, bebica je silazio niz stepenice s malim Željkom. Ma on je čuo njega i čuo Mariju. Pa je li moguće to, gospođo? Pa nego šta je, nego vidjet ćete, na kraju će biti tako. A ova je Miljana luda, ona je trebala da se leči, a ne da ide na operaciju. Ona ništa nije uradila. Ona je toliko bezobrazna. Maja je bezobrazna, ona plastiku celu stavi, šta radi od onog dečka, vrti mu uši, lupa ga. To je nekultura velika. To je domaće vaspitanje. Pa zato mu i vrti uši jer je nekultura. Ali on se zove Bilal i ona je njega Bila. Ona je njega Bila i nema od toga ništa. Maja treba da izađe. Ja da sam na tom mestu isterala bi sve. Šta bi ste gledali raznu kuću? Ma ne bih ja slabo gledam ta drugu. Gledam vas i gledam onu drugu što ima od 7 do... Do 12. Ne gledam ti ja to. Eto. Tako je. Gospođo. Vi ste dobri. Gospođo. Molim. Da vam kaže Panda nešto. Subotom od 18 časova pratite, imamo novu emisiju na Red TV-u. Gastro Hood se zove. A ponedeljkom je repriza u 12, odmah posle jutarnjeg, tako da i to gledajte. I budite uz Red TV, bit će mnogo novih emisija vrlo brzo. Hvala što ste se javili. Volimo vas osim ako... Živ ti meni bio i tvoj kolega i to dvoje ostalih, navijala sam za tu, zaboravila sam glava me. Dragana Vita, za Draganu ste navijeli? Jeste, kad je bilo u Zadruzi i sve i ona, mislim, loše je prošla sa onim. Pa nije, što, dobro je njoj, a? Ma, dobro joj je, pita je li joj dobro. Evo, sad će pita. Hvala, gospođo. Da, sve najbolje. Kako ti je ti dobro? Sve najbolje vam želim, puno zdravlja. Hvala. Zdravlja najviše. Također, gospođo, da doživite 104 godine. A, ne daj Bože, ne daj joj. Ne daj Bože. Dobro, gospođo. Ajte, lako noć, sve najbolje. Ajde, hvala. Prijatno. Ne pitaj ženu, mi prepiše stan. Dragana, dobro, odlično. Ja sam odlično. Ti si odlično. Jer ti više nije stalo, jeli? Pa meni je super, da. Zvarno mi je lepo, odlično. Ne mogu da se smijem, boli me ovo nos. Je to zaraslo? Poslije ćemo to. Pa nije još. Snimili smo i neke fotke da pogledamo za ljude koji nisu upućeni. I može, jednom, baš to kad bude ta tema na kraju, da nešto objasnim više, da, toliko nekih glupih pitanja, pitanja i to. Dobro smo te doveli. Danijela, kako će ti, brati moj? Top. Top. Koliko je dobrišta? Koliko je 7 puta 3? Je li ovo još nekoga? Imali smo, samo da vidimo da li je još uvijek tu. 300, 300, ako nije pukla veza. Ne, dobro, ništa, izvinjamo se. Pozovite ponovo, malo smo se mi raspričali i to. Idemo na prvi pregled dana da vidimo šta se tu događa. I kad se budemo vratili, uključujemo nekoga od vas. Ja možda presvučem ovu tuniku, ali ništa ne obećam. Idemo. Po meni su najdvoličnije osobe Zorica i Marina. Zorica iz razloga... Odlično, odlično. Odlično, gospođo Zorice. Sasluši šta ću da kažem. Koliko si lažna i dvolična? Pa bežiš, bežiš. Koliko si lažna i dvolična? Zašto ne čuješ šta hoću da kažem? Toliko si lažna, ne dam ti zato što si govno. Dobro. Sve sam prošla. E, ovako. Kao majka s tobom, s ovog deteta. Jesi. I branila je ovde. I onda si bila... A ti si jedna p***a. Ako Zorica, Zorica... Marković je dvolična zato što bebicu čuvaš jer bi se jebala sutra s njim, a ovo dete maltretiraš i guraš ga Zoli. Došla je ovde dok ja nisam ušla. Vi niste sve to pismo, a poslije toga se slizala sa Ivanom kad je Kristijan otišao. Onda popuši k***. Ako voli Miljanu, ona zna da Zola nije prava prilika i slika za Miljanu. Mislim da ste nedokupili, a ja ću te od sad stavno napušavati k***ce. Smo mi Nenada izabrali kao najboljeg čovjeka trenutno sada za Miljanu.
u Nišu. Ona je namerno vređala Nenada u radio emisiji. Prema tome, ona, moj prijatelj, ne može da bude. To je vaša stvar. 15.32. Zorica Radodajka znaju je svi. Dva put. Dva put bila u Nišu. A tebe s***ali. Zoricama bi***ali. Išlije svugde gde su sad. Samo izmiše. Gde su sve? Pa samo ti ja dva put bila u Nišu. Ajde, molim te. Ajde, bre, smrdušu jedna. Matora, fukso, umutni. Bebica, bebica. Nemamo čemu sa tobom da razgovaram. Bebica, pošto plaćaš predama. Ti ne voliš ni svoje dete, bebice. Samo sebe voliš i pare. Voliš ti ono prvo. Obojicu, da. Da, obojica su u Beogradu u mojih 700 kvadrata. A tebi drugi zidaju. Jesu, jesu. Tebi svima bebica ti zida i još. Jeste. Doneću tačno adresu i apartman. Ne možeš da prepisuješ drugima. Adresu i apartman. Ti si rekao ribe i piletinu. Svima si dobro došla s tvojom piletinu. A ti si sa majkom dobrom. Ti si dobra majka. Znaš koliko si ti dobra majka? A ti jesi. To možda pričaš drugima. Gde si? Kom si dala prvo dete? To možeš drugima. Kom si dala prvo dete? Kod mene je prvo dete. Ne, prvo dete. Prvo i drugo. Prvo dete, gde si ga dala? I kod mene i... Gde si ga dala? O tome pričaj i o svom životu. I prvo i drugo sa mnom, u 700 kvadrata. Teleća glavo. Kod 7... Pričaj, kom si dala, gde si dala prvo dete? Smrdljiva, nemoj... Čovu decu, vodi bebicu kući, a onaj čovek će verovato mučenik od muke umreti. Ti si ceo život ljubomona na mene, glumiš dobru majku, a u stvari si najveća droljetina, najveća. 15.38. Nakon te teme, te večeri, Miljana, gledaj sebe, prioritet si sebi, detetu i tvojima. A to nisi videla? Videla sam. Pa šta onda sviraš? Videla sam. A šta sviraš? A tebe bo... Da Ivana. Može da radi šta hoće. Može. Za Ivana, bre. Pa može. Za što? Pa ti čuješ šta pričam za dete? Ko? Ivan. Pa ja čujem šta. I? Pa šta, šta ja imam s tim? Mene bo... Ja imam s tim. A kako ne možeš da reši? Pa što Bog ne može da reši? Pa kao žena, kao majka. Pa ti to ne možeš da reši. Ali ti to ne možeš da reši, ne može Bog otac da reši. Šta? Da, tu vašu temu. Kako mogu ja? Pa niko, ja mogu da rešim dete od mene i ide više. Ona normalno komunicira sa Ivanom. Čim ona normalno komunicira sa Ivanom? Zato što je nenormalno. Ja sam htjela namjerno da spustim loptu, da dokažem ljudima da se njim ne može. Zato što je nenormalno. A ja nemam razloga da se svađam sa Ivanom. Ja sam detetu staratelj i on u realitiju. Lažeš. Dok si u realitiju, ja sam staratelj dok je on u realitiju. U realitiju, da. To neću da ja pričam, to ti bolje da kažem. Ona, znači, ako sluša, a ona više sluša šta radi, šta priča Zola. Ma ti bre. Uopšte ne sluša šta priča. Ama ja sve to znam, ženo, ali nemoj mene da kriješ. Daj 1000 dinara na sve to. Šta on kaže za malo dete? A šta sam ja kriva? Jesam ja krivo nešto za to? Da staneš tu, ako si bila... Gde sam bila, nema pojma. Moj prijatelj, ali nema pojma da sam dala. Da kažeš, Miljana, to nije lepo. Nema pojma da je dala ženo 1000 dinara do sinoć. Koji ti sebi, bre? Pojma nema. Niti znam šta ste radili u realitiju. Znam da je žena bila trudna i da se bila proti toga. Da je rodila zlato dete, ništa drugo. I ovaj nema pravo da zucne ništa za dete. Ništa, niti ga zanima. Ko je to rekao da ima? A ko je rekao da ima? Ide tamo i priča. Ja zato što sam vam prijatelj. Možeš ti mene... Ja ću glavu da mu isečem. Glavu, samo ne dođe neko na moju kapu. Ja te razumem. E tako, a sam ko bude podržao to što on priča, to je najveće govno. Ja podržala. Što plačeš? Što plačeš, najboličnija osoba se bira. Miljana, jesam li ja podržala ikad Ivana? Ne. Šta pričaš ti? 15.49. Ako je po mom mišljenju Nenad pravi izbor trenutno za tebe, jer je brinuo o tebi, jer je uvek tu, znači ne može ona njega da vređa. Ja ću da budem s kim ja hoću. I da pravi reklam. Ali ne zanima me tvoje mišljenje. Ti budi s kim hoćeš. Ne zanima me. Ali taj kog si zabrala treba da ima želju da bude sa tobom. Nikog ja nisam zabrala. Ne može samo sa jedne strane to da ide. Treba i on da isto to da želi, a ne da se igra sa tobom. A kad sam ti rekla igraj se i ti, ti si počela da plačeš. Kad je on seo sa Anitom. 16 sati i 2 minuta. Pa mene bi na tom mjestu bila sramota da sjedim za stolom i da bilo koga komentarišem nakon svih svojih postupaka koje si imala. A ne moramo da se osvrđemo na tvoj spoljni svijet. Ajde samo da uzmemo tvoj seks sredu noć da si odrađena od Filipa Cara i da si šutnuta. Isto kao ti pa dva posle 3 dana gledala sam snimak. Sigurno. Ja sam 6 mjeseci sa njim provela tebe i on odradio neku postupu. Ne, nisi bila s tim 3 dana i šutnuta. Tako da si ti djevojka za jednu noć
I ti nije to ništa ovdje, ne možeš da kažeš. Pogledajte na Twitteru, Sex Mateja i Anđela od 16. septembra prošle godine. Ali vjerujem što ti ja kažem, to se nikada nije desilo i bolite što ne možeš biti ni A od Anđele, ni A. Ja navodim Anđelu Đuričić i Đenovića. Onaj koji je tebe obradio, mene poštuje i cijeni. Sve mi pokazuje, ne samo za tebe, nego za bilo koju koja je u ovoj kući. A ja neću pričati, ako taj dečko dođe, on će da priča o svima vama. Nemaš fen u ruci pa da se dereš toliko, ja odlično čujem. Ti ne čuješ, ti da čuješ, ti ne bi... Bolje da ti ja ne govorim. Frizerka iz Herceg Novog. Ja, frizerka, tebi uplaćivali za ono što si radila, sama si pričala ko ti je slao pare iz Beča. A ovaj te sad za džabe. I? Pa vidi da ti ja nešto kažem. Aj, možemo tu pozivati. Bolje da vas... Ja kažem nešto. E, reci. Ti se s njom razpijaš, mene ne uzimaš ušte. Ne, moram da ti kažem, a ti ne znaš s kim si u vezi. To je tvoj osnovni problem. Ali tebe nije bitno vrlo dobro sve ovde o svima, samo se čuti. Pa ti da znaš, ja da ne bi, ja ne bi sjedio pored nje. Pusti ti mene, čoveče, i mene ne uzimaš ušte. Ti sjediš nekoga koja je prošle godine samo bio za jednu noć, jesi ti normalan? Tako je. Da je dobila dobro jutro, da joj kažemo, dečko prošao kao da nije nikad vidio u životu. Sve on se bar dopisivo. Pa se nije ni vidio. Što se dresaš? Razumiješ? Uzbudila se. Pozdrav za mog druga Mateju, mnogo mi se sviđa taj snimak i 16. septembra. Ljubim te. Hoćeš da popričamo o tome malo? Dobro večer svima, dobrodošli na Red televiziju, dobrodošli u emisiju Pitam za druga. Evo, Candy je upravo pitao za druga da li je moguće da su nudle 300 dinara. Brate, normalno da jeste. Zato što je neko napravio sliku. To je ono pakovanje od 6 komada, 6 nudli, 50 dinara nudle, 6 puta 5. Razumeš, 37 i to je to. Neko napravio sliku, više ni nudle nisu kao hrana za sirotinju. I onda, zato sam ti samo pravio kao 300 dinara. To nikad i nije bila hrana za sirotinju. Hoćeš da kažeš da su Kinezi siromašni kao da? Ej, sa nama Daniel i Dragana Mitar i Daniel Višić, pardon. Svađa, Dragana, ti si, mislim, Daniel, nemoj da mi svađaš pogrešno. Ti si mi nekako neozbiljan. Da. Djeluje mi kao da si ti samo zezaš. Pa ne, ja sam neozbiljan. A Dragana je ozbiljna. Ozbiljna devojka, naravno. Ozbiljna devojka. Pritom, u realitiju je imala, ovo ima dosta više realiti iskustva i zato me zanima šta ona misli o ovoj svađi Marije Kulić i Zorice Marković. Smisli odgovor 0677-300-300. Čujemo ko je sa nama da ne bi opet pukla veza kod seljačka peta. Halo! Dobro večer, gospođo! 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 Pošaljite alave kod gospođe. Hitnu zovite. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Dobro, ja rekao, pali ste. Ko je s nama? I Jelena. I Jelena! I Jelena! Ma i Jelena. Šta radiš, Jelena? Evo, igram se sa mojim mačorom, pa sam rešila da se javim. Evo, ja se baš sa mačkicom igram. Ajde, majko, mu vas bilji se jedno. Mačora 10 godina star, znaš kako je lep, crn, ceo, debeo, 10 kila ima. Pa idi bre, pravi mačor. Životinja. Životinja, jesu. Baš životinja. Nego slušaj, prošli put sam rekla pa su ljudi možda će pogrešno da protumače pa da se lepo izjasnim. Ovo što se tiče bebice, realno, sada da sad ne izigravamo ludake i da sad izmišljamo svašta, bebica je neprihvaćen. I on je dobio komplekse sa svih strana da ne vredi. Znači, sputavan je svuda, nema ništa. Znači, ostao je bez M od muškosti. I onda je Marija sa svim njenim pričama napravila od njega frajera, ne znam koga, trujući ga zbog miksi. I on se vezao. E, tu postaje malo obsesija i straga je prosto, ako ostane bez nje, opet je onaj nikakav bebica koga niko ne zna, ne poštuje ni deca, ni porodica. Zato se on toliko vezao da ne bude baš da Marija juri i te gluposti, to je već malo bolestno. Dobro, Jelena, imaš... E, a sad, ove, kako se zove, prošli put sam vam rekao ono za Dekija. Pa na ali nemoj, Jelena, gledaj me da ti kaže tvoj brat nešto. To je bilo prošli put i ajde ostavimo to tako. Nego daj, pitaj. Pa nemoj, pitaj nešto ako imaš Draganu i Daniela. Ako hoćeš neko pitanje, postaviš.
I ovaj, imamo još jedno uključenje, zato ti kažem. A, pozdravljam ih sve. Nije bila dugo u realitu, ne znam šta da pitam, hoće da ulazi skoro. Hoćeš li? Nisam ništa čula na ovoj njoj da bih nešto pitala. Neću, neću. Ti se udala, hoće biti dece. Ima li nešto novo? Pa nisam se udala, možda ću, a dece volela bih pa sad. Ajde. Ajde, reši to. Ajde, reši to. Praktično ti rekla. Ajde, pa sa srećom. Hvala ti, Jelena Divna, si čao. Čućemo se, zove nas uvek 0677-300-300. Halo, ko je? Gde si, Ujkino? Halo, dobroveče. Dobroveče, gospođo. Na telefonu je jedna gospođa sa lepim brojem godina. Ali hoću, Pando, da te pitam na koga počećeš sa tim šeširom. Na Milana Petkovića. Ne. Harisa Džinović. Ne. Ne. Na jednog divnog čoveka, ali sad saslušaj. Jedan dim, još jednu čašu, jedna pesma, jedna seka. A onda s Bogom tamburaši, s Bogom krčmo za naveka. Ko je to, gospođo? Đura Jakšić, koji je sedeo kod dva Jelena. On je napisao. Gospođo? Dole, pri dnu Skadarske. Samo ti na njega ličiš sada, ti na njega. Hvala, gospođo, isto sam i ja. Nije baš sedeo, da, što kaže, ovaj malo se... Da. Na njega počećeš sa tim šeširom. Zbog hvala, gospođo, sam... isto sam i ja tako pametan kao što i on bio. To ne znam. Ne, on, ako si pametan kao što on je mnogo volao da pije, da li ti to voliš? Slabo, gospođo. Onda ne. Ovo voli da piše, kao... slabo ja pijem, gospođo. Evo, danas ništa nisam popio, na primjer. Ne, nadam se da se ne ljutiš. Kako? Da se ne ljutiš, što sam malo te uporedila. Dava posla, hvala vam, divni ste. Evo, tu smo malo da popričamo i o zadruzi, kad smo već ovako pametni stvarima počeli da pričamo. A nemoj da se ismejelaš. Ne, ne smijem se, bre. Ne, ne, ne. Mesto da ti bude drago što si dobio... Pa drago mi je! Drago mi je, nego kvarite koncept. Ma, znaš šta? To zaboravi da kvari. Nemoj da si takav, moraš da poštuješ, pa bilo što da ti kažu. Poštujem, zahvaljujem se. Ajmo sada o zadruzi, niste sigurno zvali da kažete da liči na Đuru Jakšića? Da. Samo zato je zvala, gospođa. Zbog toga. Zbog toga ste zvali? Da, da. Vi ste kralj onda. Stvarno, kad si se večerec pojavio sa tim šeširom, odmah me je podsjetilo na to. Hvala vam, divni ste. Mislim... A ti se ljutiš, nema. Ne ljutiš, a što se tiče zadruge i Miljane... Ne poznajete vi mene, ja popi, popi slobom se. Da li znaš kad je Miljana ušla? Kad? Ne u zadrugu, ne u parove. Pre toga je ona ušla i bila kratko. I odakle je došla da uči? Kao, mislite, u reality na koji se prvo pojavila ili? Da, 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 prvi koji je. Pa znamo. Koji? Bila je u... Bila je... Jersey Shore. Gde je bilo? Miljana je pre toga bila vrlo kratko, ali ona je pravac iz bolnice došla. Da, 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 da. Miljana ima svoje probleme i mislim da bi bilo bolje da je leči. Da. Dobro, hvala vam, gospođo, na ovoj tom... Kako se zove? Ne, ko se tu smeje, nije lepo. Daniel, ali ne smeje se, nego plače. Ej, Candy, budi duhoviti. Da, da. Nemoj ta surovo. Nemoj, Candy, stvarno, nije trenutak za... Hvala, divni ste, gospođo, hvala na ovom prelepom poređenju. Izvinite, ja ću malo poraditi na kolegi i na njegovom smislu za humor, pošto ovo stvarno nije bilo... Znači, stvarno. Hvala, gospođo, čujem se, prijatno. Ti si smislila odgovor. Dragana, dužna si odgovor. Šta misliš o sudaru Titana ili ti o ovoj svađi? Kako ti deluje ova svađa? Da li misliš da bi mogla da eskalira kao, na primjer, nekada što smo gledali svađe između Marije Kulić i Saške Karan, o kojima smo također skoro pričali ovdje sa Saškom Karan? Pa dobro, da ja sećam sezone gde su Zorica i Marija pile kafu, sve ogovarale, bile best friend forever za života. I nije postala devojka koju nisu izogovarale. E, onda... Mi nije jasno, dobro, Zorica voli to da bocne tako, ali ona je čula, znaš, i samo spusti bubu i na to i na kraju Zorica prođe, prebaci se to nekog drugog, onda Marija skače, znaš, ona samo baci rovca i to je super. Ne znam zašto to navodno je kao, koliko znam, ulazak Zorica je bio taj da je nešto privržena Miljani bila kao.
Eto, vidiš. Ajde da kažemo mama dva. E sad, doj dobro, i Zorica voli da se igra i... Ali dobro, dosta su Marije i Miljana bockale druge. Sad malo njima, znaš, da se... Nekako zdjelo je kao da Zorica je rekla ono što narod misli. Jer oni bi sedeli tamo možda i čutali, razumeš, još ko zna koliko, ali je Zorica ustala i rekla, druže... Priča se to i to, dobro, da, naravno. Priča se da si ti u vezi sve čoveku. Koliko neozbiljno izgledam kada ovako nešto govorim, a ovo mi glandara ovde. Ja ne znam, kunim ti se. Vidi, znaš kako, i na sve to, nekako to oko Miljana i sve, to i sad ta situacija je napravila od Marije i bebice, nešto nije možda ni trebalo da se desi. Da Miljani sad nije to dogodilo, nikad se ne bi, ja se ne sjećam da su nešto bili bebica i Marija povezani, bliski pre nego što se ovo desilo. Naravno, ajde, otac ne može da bude tamo konstantno, ko veli može da ode on ovaj, da tu pripomogne, pomogne. Ne znam, ja nešto to, ta priča mi je bolesna i uopšte mi nešto mi ne mogu da ovaj... Mada ima, kad mogu čerke s maminim momcima, što ne bi mame sa, jel, čerkinim ovaj, znaš da smo imali... Ne mislim ni na koga pričam uopšte, imali smo razne slučajeve, sve i svašta, samo ovako kažem. Šta si, kako si rekli? Kako sam rekli? Čerke sa... Pa nekad mogu čerke s maminim momcima, jel tako, onda sad mogu i mame sa čerkinim momcima, jel tako, znači, tako to ide. Sam dobro rekla? Pa dobro rekla. Pa mislim da sam rekla okej. To je okej. To je sasvim. Mi smo postavili anketu... Mislim, to nije normalno, ali eto, dešava se. Ma šta je danas normalno, ljudi moji dragi? Šta je danas normalno? Mi smo postavili upitnik na Instagramu, red donja crta, pita za druga koju možete iskoristiti, a koji ste postavite njima dvoma pitanje. Da li mislite da ima nešto između bebice i Marije? Idre, naravno, pa imamo ne, Joki ne, da, mislim, kaže jedna gospođa. Milena Cetinje kaže, moguće nisu čista posla, Miroslav, ne, Panta kaže, nije, ali misli se bebice zaljubljena u Mariju. I imamo iskreno kod ovih sve moguće i jedna Vesna kaže ne, nikako. Tako da pišite i vi šta vi mislite, čitat ćemo, ne skrijete se ništa. A imamo, dobro, neka pitanja i za tebe, Laganica. Posle ćemo ti postavljati. Daniele, kako ti posmatraš ovo što napadaju majku, devojke koju si ti nekada voleo? Mislim, Mariju Kulić. I bili je ti branio da si tam? Pa iskreno, meni teško pada, gledano s moje strane, ali se slažem sa Zoricom. Mislim da je Zorica u pravu, osjeća se tu neka... To vi ne vidite odavde, ali tamo se vidi to u pogledu bebicinom, kako on gleda Mariju. Kapiranje u pogledu, to volite. Da, kapiraju se u pogledu, apsolutno, tako da ima tu nešto, mislim, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Ja mislim da je bebica zaljubljen u Mariju. S moje tačke gledište, ja sam to bolje vidio uživo. I mislim, vreme će pokazati. Ali eto, neko moje mišljenje je da tu ima nešto. Vidi ovako. Ja ću vam samo sada reći, pre nego što odemo na naredni pregled, da prošle godine, kao i pretprošle godine i one tamo godine, smo rekli, to je to, sve smo vidjeli, ne možemo više ništa novo da vidimo. Ako se ove godine desi to, to je to. Ja onda, brate, ja stvarno, ja ću da izdepiliram intimnu regiju u sred emisije ovdje. Tvoju. Kendi ovo intimnu regiju. Ali ovo, opet za gledanje je onako čudo šta gleda. Onda smo sve vidjeli. Onda smo sve vidjeli. Razumijem? I onda ne želimo da zamišljamo šta bi bilo. Nema, brate moj, ako se to desi, ja ne znam, nema pogrešno znam, ali ako se to dogodi, 0677-300-300. Idemo na pregled, vraćamo se brzo, pričamo s vašim gostima, ostanite tu. Ti kasnije prema meni, ali sad u ovoj sezoni da raspravljamo to što... Ljudi! Narod pita to što smo rešili, a nekako da je ostalo tamo. To je ostalo tamo, ali ja sam prosto... To je jedini lični odnos koji imam u kući. Ja ove ljude ne poznajem, ovu ne mogu da računam, jer se vam ne pričam od septembra kad smo ušli već prošle godine. Ajde, smirite se više! I da glumiš... A ja jesam! Nikada neću... Ljudi, to je Anđelina Kruna, ostavite je! Ja s**ti, mate! Topat će tebi!
Ne, pusti. Pusti. Pusti, pusti, pusti. Pusti ti krunu pa ću ja. Pusti ti krunu. A neću, sad skaču. Pusti ovo, pusti ovo. Pusti ovo, pusti ovo. Mater. Šta, alo, šta će, Anitko, Anitko, šta će? Znam ću ovo. 16.46. Pa ja ću kao dvoličnu osobu da navedem Mariju Kulić. Bio bi licemjeran da je da navedem, bez obzira što smo Marija i ja sad u onako nekom korektnom, da kažem, za drugarskom odnosu, niti se vrijeđamo, niti se nešto ponižavamo. Mislim da će tako i ostati s moje strane. Prije dva dana kad smo sjedili ispod trema, ti si rekla ako se slučajno Nenad i Miljana dovedu u tu situaciju da imaju bilo kakav kontakt, ti ćeš da digneš ruke od njega jer ćeš ga smatrat debilom, ne znam, nija licemjerom i da sam sebe ponižava. Odmah sutradan se desio njihov kontakt, tvoja čerka je ulazila u krevet kod njega, bili su zajedno u šteku, ti si znala za to, nisi htjela da iznosiš to, ljubili su se u šteku, umazili su se, a posle tog si ponovo bila dobra s njim i to, dala si blagoslov svemu tom. Evo to je bilo dvolično s tvoje strane. Jer nisi bila iskrena prema meni, zato što si došla ovdje. Ne, došla si ovdje. Ja sam to rekla iz razloga da on počne da se menja. Da, a da li je to bilo dvolično s tvoje strane? Ovakav kakav je njoj nije zanimljiv. Da, a da li je to bilo dvolično? Da li je to bilo dvolično prema tebe s tvoje strane? Ja sam to rekla da bi on čuo, a ne ja da ti to pitan, uzmeš zdravo za gotovo. Ja sam uzeo zdravo za gotovo jer sam ja došao da ozbiljno pričam sa tobom. Ne, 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 a čekaj, ako ja to nisam treba uzeti zdravo, dobro, ako ja to nisam treba uzeti, čekaj, ako sam ja to trebao da uzmem zdravo za gotovo, zašto mi nisi rekla sa strane? Ne, ti si uzeo. A zašto, ako sam trebao, to jest ako nisam trebao da uzmem, zašto mi nisi rekla sa strane, Zola, to sam samo rekla da se on malo promijeni, da bi njih dvoje ponovo ušli u ozbiljan odnos. Da ćeš ti to, tu rečenicu da ufiksiraš u mozgu i da se držiš toga. Pa nisam smatrao da sam voliš znala, ja. Ja bi došla ti kažem. Nije mi palo na pamet da si ti to ufiksira. Slažeš se onda sa mnom da su u toj situaciji ispala dvolična? Možda u tvojim očima. Nije bila moja namjera da budem dvolična. Dobro, tvoja namjera nije bila, a slažeš se sa mnom da imam argumente da te navedem imaš kao dvoličnu osobu. Imaš argumente po svome. 16.57. Ja više nemam nikakvu komunikaciju sa njim, niti ti neka pričaš, tako ti ne odgovaraš. Ja s tobom normalno, si to vrijedio ja, Marija? Izvlačimo iz ove priče. Ne postoji, kao da nije ni ušao. Okej, okay. Ne trebate mi svakako, ću, znaš i sama da ostavim do kraja. Devojčice ovdje, pa da. Šta da drugo pa bolje. Šta bolje? Bolje nek da se upuštam u vaše igre. Jer... Samo uzmi i traži prezervative od prodavca. Znaš kakav je konačan ishod sa mnom kad se igra? Ja ti samo potraži prezervative i nemamo ništa protiv. Ne samo nemoj da ostaju trudne. Nije to taj užitak, vjeruj. 17 sati i 3 minuta. Ovaj te mrzi, Marinković, da ne može da te očima smisli. Znači, kad te navode za reality zvezdu, kakva je ona zvezda. Dakle, sve tebe da ocrni. Samo tebe da ocrni. A sama si kriva, nije ti prvi put da se zagunaš u detu. Odakle ti mozak više? I onda ja treba da uđem, da skačem, da se strađam. Ja pošto neću da budu kraje, ali ti ja nikakvu komunikaciju sve nije. Milana, u dete se ne kune ni za istinu, dete. Nije ti kriva, Anita, i ona devojčica mora ovdje da pravi priče. Znaš i samo da je ona zaljubljena u Marka Marković. Znaš? Niko mi nije kriva. Ona ti nije kriva. I ona mora da se bori za sebe, došla ovdje, ima malo dete da i ona zaradi. Nego on, da gledaš on kako se on igra. I malo pre prizna. Kažem, si došao ovdje da si igraš, da, što se bi igrala i mi. Nego Miljana nije htjela da me posluša da se igra sa tobom sve vreme. Dobro, neću već da pričam uopšte o njemu. 17.22. Pošto i ti si to rekao. Šta sam rekao? Da je sve potiče od mene. Kako sam ja rekao da? Pa da, da sve potiče od mene. Ti, Uroš, Miljan. I ovaj deo ovdje. Ne znamo samo odakle, sve priče. Ne, ja sam samo kako se zove, saznao da... Ne, ajde k vama. Ne, dođu vam, nema šta. Ja sam saznao da će da danas, da si ti bila vođa, da bi, kako se zove, ja i Aleks išli za potrčke. Ne. Ne, ja nisam idiot. Ja sam rekla da sam ja vođa, ja sam rekla koja bi stavila za potrčke.
Ja sam rekao ko bi stala za potrčke, a to su Marija i Bebica. Da, tu su bile priče da se dešava priča šatro između Aleks i tebe, ali ne na tebe, nego da je Aleks zaljubljena u tebe. A od koga se to? Bebica je to uneo kada je ušao unutra. Da, on je to rekao, ne znam tačno kome za stolom, ali to tako priča. A ja sigurno ne bi nikada nikome rekla, niti sam ikada nikome pričala, pogotovo ne bi se igrala sa takvim stvarima, iako sam već jednom pogrešila, tako, eto, to za prošlu sezonu i to je to. Ali sad sačekaj, kad je igra istine? Kad je igra istine? Da. Igra istine petkom. 17.32. Pa evo sad pokušavaš malo da moj, znači, bolje da mi kažeš. Marko, ne mogu ti reći nešto što nije istina. Razumeš? Bolje da mi kažeš. Ja sam tu osobu videla jednom. Vidi. I tad jednom mene su dovezli su mama i tata, čekali su mi ispred. I ja kada sam krenula iz Pinka do parkinga, on je išao pored mene i to je snimljeno. Ali je snimljeno isto tako kako se javlja mojima i kako je ulazim kod njih u kola, a on ulazi kod jedne osobe, neću ja spominjam koja je reči Pinka. To je to. To je prvi i posljednji put da sam ga videla izvan realitija. Ja te pitam za te neke slike što si ti slala. Kakve slike? Takve slike. Njima kao. Kome njima? Ne znam, neke slike si slala njima, to je ona rekla. Kojim njima? Rekla je pozdravite Krla i njegovi drugovi. To o kome pričamo. Znači njemu i tu još nekim njegovim drugom. Ne. 17.47. Neki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. 31 za drugara treba dobije 3.000 dinara, 15 za drugara treba dobije 4.000 dinara i 7 za drugara treba dobije 5.000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba. Trenji budžet ću da dam Maji Marinković. Kumo... Srednji budžet i dajem jer i tekako ima malo velikih, da ima malo više. Srednji budžet i dajem jer ima veliki. Udala. Zato što znam da ti tekako može da se snađeš, ovdje što tiče da taj pare nisu problem i znam da su ti bitne samo gorane. Što se tiče srednjeg budžeta, hvala ti na srednjem budžetu, to nekako takav odnos imamo. Ti ja smo generalno se, da kažem, zbližili i kada sam ja ustupila u taj odnos, da kažem, sa Bilalom. Što se tiče toga da sam dobar čovjek, da, slažem se sa tim da sam ja jako dobar čovjek, za razliku od dosta njih, koji mi šatro misle dobro, a u stvari ne mogu očima da me gledaju. Što se tiče svadbe, svadba će biti, to vam ja obećavam, najspektakularnije. Znači, pažljivo me slušajte šta pričam, lepo je rekao Darko Sinović. Najspektakularnija svadba ikada. Dobro veče, vredni radni, pomalo pošteni narode, Balkana i dijaspore, dobrodošli na Red televiziju emisija Pitam za druga. Dragana Vitar, Daniel Višić, Candy i Panda, zajedno sa vama ove večeri prolaze kroz sav ovaj divan sadržaj koji smo imali priliku da gledamo. Imamo neke ljude na ovaj telefonu 0677-300-300, molimo vas da sačekate tu dok postavimo Dragani par pitanja i naravno Daniel. I naravno Daniel. Dragana, uskoro ćemo pričati i o stvarima koje su tebe zadesila u nekom prethodnom periodu. Samo nas zanima sada, a reći će nam i Daniel, prvenstveno ti, kako, znači, Bilal je momak koji se istakao kao neki šmeker, tako reći, koji je uspeo eto, da osvoji čak i Maju. I razne druge za drugarke. Jeste, naravno, i razne druge za drugarke. I sad, da si se ti našao tamo, sigurno bi pokušao i tebi da se udvara, pa kakav ti je on, kako ti se on činio, ti simpatičan frajer, kakav mu je priča? Joj, pa ne sviđa mi se. Naporan je za slušanje. Ja ne mogu da slušam ovu boju glasa i to dobro izdvoji. Još uvek se neko izdvoji. Ja sam rekla, žena napravi od toga da neko ispadne frajer. Tako su pravila od cara, tako unazad svih ostalih momaka. A da li su onda oni zapravo frajeri ili nisu? Što nisu? Pa vidi, ne znam. Pa nemaš neki izbor sad na kraju krajeva. To ti što ti je unutra. Tako se kaže. Dobro, pa je li on najbolji izbor od svih za drugara? Pa ne znam, meni lično nije, ali dobro, zakačio se, lepa priča. Mislim, za njega je to plus, za devojke je minus, tako da gledao je. Gledao je 5 sezona. Rekla nam je otprilike šta misli. Tako da. A dobro, što misliš o Danielu i on je bio do skoro tamo? Pa dobro, ne gledam ja sad, znaš, kao to kažu tamo frajerno, kao Marko Marković kao najlepši ovako, onako tako priča i ono dečko ćuti.
tri rečenica sastavi, razumeš? To ne ove poredeš bilo, molim te. Ovaj, a kako se zove? A nemoću nikog da izvajam ja tu, niti meni Bilal smeta mi ovaj. Ma ne mogu naporan je za slušanje. Ne mogu to boju glasa da slušam. Daniela, što tebi Bilal smeta? Kakav je tebi bilo, friend? Brate, Uroš ga je lepo ovaj nazvao, Urbani Čičagliša, mislim. Dečko je komedijaš, ono. Ne znam, ja sam bio dobar s njim, družili smo se. Ono, zabavan dečko ima neki smisao za humor. Da mu nije priča s mojom, znaš koga je bio bitan? Ništa tako. Bosanski, on je tu napravio neku priču, bio prvo s Uršom. Posle, ja kad sam raskinuo s Bakšom, on se smuo s njom. I od toga ga ti ne voliš? Pa ne, tu mu se diglo ono... Pa je posle bio sa onom Ivanom i onda kao on ispo bitan. Tamo devojke jure kadar, logično. I ispostavilo se kao da je on sad šmeker, bacio neku lažnu priču da je on u Sarajevu, ne znam, bog i batina, da drži ovo i ono. Devojke su u fazonu bile kao, ja, ovo ima pare, on je bitan. I eto, sad on tu gura tu priču, sad je s Majom. Ne znam, meni iskreno ja ga negotivim. Za mene je ono, nema obraza. Od dobro, mislim, ovo fizički neću ga komentarisati. Zašto nema obraza? Pa zato što je Liga, ja sam bio najbolji drugar, tu provodili smo i u karantinu dva dana zajedno i tamo, ne znam, desetak dana četali zajedno, družili se, pričali o svemu. I ni u jednom trenutku on meni nije rekao, je, brate, znaš, sviđa mi se Bakša. I kad smo raskinuli, par dana nakon toga mi smo nastavili da se družimo, nije došao i rekao mi, je, brate, slušaj, ono, sviđa mi se tvoja devojka, bi ti bio problem, da imam nešto s njom, da je to lepo rekao, ja bih mu rekao, ma lagano. Nego on to uradio i onda došao i rekao, e, brate, znaš šta se desilo, ja se smuo s Bakšom, ono, mislim. A ti si zaljubio Bakšu? A ja bio, ono, seko vene za njom i to me jako pogodilo. A reci mi, a kako to tako, ljudi su komentarisali da vam je pričao, ono, fake? Pa dobro, ljudi su komentarisali, ispostavilo se na kraju da nije, Bakša je prišla meni. I rekla mi je, Ovo nije fake. Ne, posle Bila došla opet kod mene, ko što sam ja i rekao da će trajati ta veza sveukupno 5 dana, toliko je trajala. I rekla kako je izmislila to što je pričala za mene, da se ne ponavljam sad, znate svi već šta je ona izmislila. Rekla da je bila s njim samo zato što da mene napravi ljubomornim. Htjela da ti napakosti. Pa, nema šta da mi napakosti, ali ono kao da ja budem ljubomoran na Bilova. Razmišljaj šta bi drugačije uradio da se vratiš u zadrugu, recimo u baražu nekom. Mi da čujemo koje se namre, 0677-300-300, da ne biste pobegli ili da ne pukne veza. Halo? Halo, dobro večer, Jasna iz Kragujevca ovde. Kako ste, Jasnice? Pozdrav voditeljima i gostima. E, veliki pozdrav za vas, imate li neko pitanje za ove divne ljude koji su na večeras tu u studiju i glasajte za jedan od hajlajta, molim vas, koji imam. Pa imam komentar za sva tri, ali glasam za prvi u negativnom smislu. Ništa loše ovako, ali samo što Jelena Golubović, koja je bila ranije i u drugim realitima aktivnija, nosila se duple krune i sve, ona mi je sad 0% u odnosu kakva je bila, totalno neaktivna i ovo mi je ovo kao neka sačer, mislim, nema pojma u odnosu kakav je ona bila reality učesnik i igrač ranije. Eto, u tom smislu sam mislila negativno. O kome pričate, izvinite? O Jeleni. Recite mi, molim vas, gospođo, jel vi znate kako se zove firma čije patike mi ovde ponekad vama poklonimo? Pa ja nisam, znate zašto, ne volim kad tako nešto, neko country traži i sve to i nisam ja ni gledala ni obraćala pažnju, u to mi se ne sviđa kad vam dosade u svakoj drugoj emisiji. Dobro, nego vas pitam, jel znate kako se zove firma? Ja nisam ni obraćala pažnju, verujte. I šta onda, mislio sam da vam dam priliku da osvojite patike, ali bože moj. Dobro. Dobro, nema veze. Znači, Jelena vam ne prija, jeli? Ne, Jelena može da bude super, ali eto, ove, mislim, ona kako je ušla, kao da je u nekoj penziji, ko da nije, a može da bude super, da napravi sve. No, Kendi je ostavila poprilično dobar utisak. I rekao bih da još uvijek nije u penziji. Jest.
Ne znate vi, ali Boga mi, Candy je s njom onako na nekom drugom nivou. Oni... Dobro. Su više od poznanika, tako reći. E, ovo, treći je odličan, ne glasim, ali Zorica tu, ja mislim da dominira, da kad je u formi, kad joj je dan, tako ume kašu lepo da napravi, da svima nama bude i dobro, manje ili više zabavno, ali da odrađuje svaki dinar uložen u nju. Da li samo vi mislite, evo još to, pa ćemo vas pozdraviti, da li vi mislite... Molim? Aha, je rekao, slušam. Aha, čujem šta pitam. Da li vi mislite da možda postoji nešto između Bebice i Marije Kulić, kao što se priča? Ne znam, mislim, vajde, možda ne verujem, ali... Ne znam, malo mi je tu sve nešto čudno, da skratim i drugi čekaju. U celoj situaciji Zola pliva odlično. Pliva odlično u ovom momentu. To je Kimić. Marija je ušla preagresivno. Ne znam, mislim da je se sad malo to lupa o glavu. E, što se tiče svadbe... Svi pričaju, piše se car ovaj, onaj dolazi, a ne da me ne shvati vaša koleginica pogrešno udata, ja mislim da bi pun pogodak bio, a nikoga ne očekuje, niko, Mladen Vulečić, tri muve jednim udarcem odmah. Koje tri? Marija, Miljana, Maja. Dobro. To bi, ali da Mladen je prezabavan, ekstra, da bude u onom reality modu kakav može. Pa sad je to možda malo teža situacija, malo dete u pitanju i ostalo, ali ko zna šta će. Ma to je, to bi za svadbu bi bio pogodak i ovako ekstra, jer nikoga ne očekuje, a zavrti samo tako. Dobro. Hvala vam, divni ste, imamo još nekog na vezi, ajde čujemo ko je s nama, Brzinski sam. Sve najjače. Brzinski samo, pa da idemo da gledamo još malo zadrugi, imamo s Draganom cijel jedan segment, smo njoj posvetili. Halo, ko je? Dobro večer. Gospodine. Spalde i Kedi. Zdravo, ko je? Dobro večer i vama. Dobro je iz Bora. Molim? Iz Bora zove čovjek. Borba je. Dobrivoje? Rečno. Kako ste Dobrivoje? Odlično. Se vraćate s nekog puta, Dobrivoje? Recite, nisam čuo. Da li se možda vraćate sa nekog puta? Ne, gleda vas. Zvučite kao da ste se vratili sa izuzetnog puta. Dobrivoje, je li imate neko pitanje za Draganu Mitar ili Danijela Višića, možda kojim slučajem, i da li želite da prokomentarišete highlighte i zadrugu? Pa evo ovako, ova žena što se javila pre, ne sad, nego pre toga. Kaže da je Miljana došla iz Novelca i je ušla direktno u parovi. To nije tačno. Ona je bila na Maldivi, pa je ušla u parovi. Aha. Dobro. Eto, tu smo pravdu ispravili. Zola sve to preokrenuo celu igru u njegovu korist. A Bebica? Sve je preokrenuo celu kuću protiv Miljanu i Mariju. Što se ne posvađa, to je muškarac s nekom muško. Dobro. Hvala, Dobrivoje. Što se ne posvađa, što se ne pobije. Pa zato što je to kažnjivo, Dobrivoje, zakonima imaginarijuma. Hvala vam, Dobrivoje, kralju moj dobri. Vidimo se, čujemo se nekom drugom prilikom. Ostanite uz Red televiziju. Highlight, zapravo, pregled dana koji ćemo pogledati, znači da treba da se strpite i sačekate, jer nakon toga pričamo sa Draganom o ovim, kako se zove, stvarima koje su veoma bile aktuelne u prethodnom periodu. Samo mi reci, molim te, da li smatraš, pita neko, da sam ja bolja riba večeras u tebi? Mislim, možda zbog ovoga. Zbog kićankica. Da, hoćeš da zamenimo? Neću. Neću, dobro. Ništa, ne moraš da odgovaraš na ovo pitanje, bilo je užasno glupo. Danijele, budi tu. Idemo.
17.58. E, Slađo, tebi ću, nažalost, dati mali budžet. Šta god želiš od mene imaš. To što si imala s Danilom, to je vaše. Ja i ti nemamo neku posebnu komunikaciju, što je naša sama. Uvek ako ti trebaju pare i šta god, znaš da možda čuoš me, nemoj, znam da ti nisi materialista, da ovo tebi ništa ne znači ovde. Evo, grešiš, baš sam veliki materialista, tako da grešiš. Dobro, čekaj, da on ispriča. Ne, treba da ti bude u zadruzi veliki budžet, mali, srednji, merilo nekog odnosa i međuljudskih... Danile, vidi ovo, molim te. Da, to zato što... Upravo je. A šta Danijele? Izvini što si mešaš. A što se ti mešaš? A što Danijel? Da vidi kad si zavlačila Danijela nama ovdje nam izdivala i rekla ti se sviđa Marko Marković. Šta Danijel? Bravo, Sauer. To nije što kada Danijel. Meni govorila da je naporan, da ne voliš takve muškarce. Kako vas bre nije sramota? Znači, bilo si im zbog da... Sram vas bre, bilo je. Stvarno bi... Ovo li ja da kažem? Pa, na primer, ne vidim ništa loše. Pa zato što me nerviraš, slađe. Pa šta te briga da ti... Šta hvala Danijele? Pa hvala Danijele, tako je. Zato što sam nešto pričala sa njim. Tako je. I prekini, tako je. Zato što je on rekao njemu, rekao sam mu da ćete ispoštovati za budžet. Ja rekao da je onako kako... Tako je. I nemoj da lupaš ti i da prekineš više. Hvala najlepše upravo i razgovarali smo. Nisam očekivala... Neću. Nisam očekivala ni Anđela da dobije mali budžet. Pošto si pričao... Da, tako je. Hoćeš da prekineš? Ću ja da pričam malo. Neću ti da pričam. Ovo me jako uvredilo, upravo zato što se družiš i sa Bilalom, i sa Majom, i sa Anđelom. I ovde si podelio budžete, budi Bog sa nama. Danijele, hvala ti najlepše. Slađo, nebitna si realno. Danijele, hvala ti najlepše. Ja nisam htjela da budem vođa, zato što se ovde napravi cirkus. Ali te sebi si uzeo budžet, meni si bar mogao da kažeš sredi. Evo ti ga tvoj prijatelj upravo. Tako je, Bilal. Hvala, Bilal. Jeste što je tvoj drugar ispao stoka prema meni. Jeste. Što mi je dao mali budžet? Ajde, reci iskreno sad! Ajde! Je li ti rekao što ti je dao? Što mi je dao? Kao nije imao komunikaciju sa mnom. Nek ti kaže. Sačekaj, sa Anđelom i sa mnom i sa Anđelom i sa Majom ima ovdje najveću komunikaciju. Voli me ovamo priča! Stani, ovamo priča kako sam ja zavlačila. Šta će ti reći? Nije ti rekao, budalo. Nije ti rekao. Znači, pošto nisam bila s Danijelom, nisam ti kuma. Hvala ti na ovo. Od sada nemamo nikakvu komunikaciju. Ovamo dolaziš kod mene kad ti mi je bio rođendan. Daj mi kapu, možeš da mi daš nešto slatko. Daj mi ovo, daj mi ono. E, a meni sada 3000 dinara nisam očekivala. Očekivala sam 5! I naravno. Svi ćete moći da kupujete u radnji, ne može biti više od 4 radno vreme večeras do 21.30. Pozdrav, veliki šef. 19.05. Šta vam je? Šta ti je, Geriću? Alo, ljudi! Nemojte da me gurate, bre! Dobre, alo. Obezbeđenje te gurno, čoče. Bože, bože. Ova se gura, me pogledajte na njih duđu. Pogledajte na ovo, bre! Ne, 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 ne,
Nije, nemoj mene da guraš, bre! Ne sam da. Tako, bre, mentoli, šta vam je? Znači, izađi, vidi ovo što se što. Pa, obezbeđenje te gura. Molim vas, luda žena, vidi to, žena me guraš ti, pa. Kako se smeje? Čekaj, Marina, dobro je, ne znam. Realno, šta si gurate? Ajde, ciđite dole. Ja ne mogu ikada se guraju pri sviđu. Ajmo dole sa stepeni. 19.09. Bezobrazno si, znači sve vreme oni štitiš Miljanu, ovaj, a nije istina. Ne štiti, evo. Ej, ej! Ja sam rekao samo... Nemojte, nemojte. Ja sam udara mi sledeće. Udara mi sledeće drugi put. Oni to govno. Vidi, neću ispaviti. Neko spuste pre, evo je. 19.56. U tome je stvar. I sad nemam šta da jedem. Pa, okej, okay, što meni nisi dao da ti ja kupim. Nema veze, čuo neću, si, čovjek neću, je rekao da ja ulazim. Neću, ne što nisi htio da daš da ti ja kupim? Ne zanima me, Jelena, apsolutno me ne zanima. Eto, kupila sam. Sam. Nećeš da pričam ni sa kim. Ajde, peco. Čekaj, me, brate, ja sam. Čekaj. Neću! Čuti! Jesi, krivi si! Ne zanimaš me, bi se s Božom, s Božom. Evo ti, jel ti to drago? S Božom se bi, pi***i materina. Neće se sučinjam 500 za 15 minuta počinjam. Čemu je tvoj problem? Jel si retardiran u mozak? Gladan sam! Retard je jedan! Nemoj, brate, jebate Bože, sad ću crtice na bok, kunem ti se, nabobi te, izudaro bi te ovde. Ja sam sebe da nabodim. Nabodi se, kretenu, jedan malo umni. Imaš ti to tebi da tada jedan? Marš, jebate te usta i tebi Božu, Božu te usta! Boža! Umreću da vas gladam za ceo dan! Ima šta da jedem. De? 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 Šta ću da napraviš? Neću da jedem sredinu. Da te jedem. E, ovo se. Ajde se skloni, svačiju mi se skloni, ajde. Skloni se, ajde. Patike su tamo. Ajde, obači. Šta ću da bučaš? Pazi. Si normalan. Ajde, izlazi. Izlazi. Ja Božo mamu. Jel ti jasno? Udari. Dobro veče, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore, Dragana Mitar, Daniel Višić, Candy Panda, zajedno sa vama. Ovde piše od 45 do 90 minuta nam je potrebno za razgovor, ali mi nemamo toliko vremena, te ćemo se ubrzati. Da Draganu, znači, Dragana je bivša zadrugarka koja je imala popriličan broj intervencija kada je u pitanju njen nos. Znamo da vas sve ovo zanima, izvini što sam morao sam ovako direktno... Dobro, ali posle svake operacije nosa je došla kod nas. I nama je drago da si danas tu. Znaš, kao bilo je... To si možda i ti zaboravila, ali kad god si nešto radila, da, kad god si nešto radila, mi smo te nešto tako slučajno zvali i ti kao što ima Dragana, što je ovo radila nos. Je li istina, znači Dragana ovde piše nešto da je... 7 puta, izvini. 7 puta si nešto radila. Ljudi su u fazonu, prelepa si, lepa si, lepo izgledaš. Nisi morala, nema potreba, ali dobro, ti imaš svoje razloge, znaš zašto si to radila. Poslednja situacija koja se desila, znači, bile su neke komplikacije, ali tako? Objasni nam ti šta je bilo. Pa nije, bile su evo ukratko. Evo vidiš, ovaj nos sada kada sam s kim, baš super što i slike idu. Ovaj nos kada sam sad uradila, radila sam 18. oktobra nos, znači operacija 7 dana posle skidanja konaca. To je, izvini, maske, znači to je 7 dana, znači otoci su prisutni, ali je nos prav kakav sam ja htela. Ja, ljudi misle kao jedan, ne znam šta ću od ostepa, koja budala bi šla se operiše toliko puta. Prva ja ne bih, znači te neke komentare me nekad iznerviraju. Pritom onda što uzmem kao, jao, vadila rebro, jao, ja, izvadili mi rebarce, kao kad odeš u mesaru, pa i seckaju, pa smo malo tako igrali to da, mislim, kakve su to gluposti. Ja sam čuo za jednog lika da je vadio rebra, ali on imao dobar razlog za to. Pritom, vidi, za to kad vade rebra, to se vade ova donja rebra. Ne daj Bože, ću ti kažem, prvi put, evo to što sam imala, stvarno mi je bilo teško da udahnem, izdahnem, znači nemam raspon vazduha. Šta se desilo? Čekaj, ti si malo prvi si rekla, krenula si da se smeješ i rekla si ne mogu se smeje, boli me rebro. Nisu ti izvadili rebro, ali... Nisu, ne, izvadili su mi, to su u principu ispod... Znači, grudi se uzme jedan mali deo hrskavice sa rebra i kao što uzimamo svoju mast, uzimamo svoju krv za PRP, za lice, znači sve što možeš svoje da iskoristiš, to je super. I tu hrskavicu koju sam
kao što hrskavice imamo u ušima, tako imamo i rebrima. Znači, uzeli smo da ovaj, ili kao nedostatak kože s nekog dela tela kad ti fali, bolje sa svog da uzimaš nego da nalaziš nekog ko će da ti ovaj zajmi i sve ostalo, ko što možemo da uzmemo bubreg i ostale organe, da vršimo tu transplantaciju. Ovaj, stavljeno mi je zato što mi je nos od tolikih operacija silnih, pošto doktor koji mi je radio nije znao da mi uradi nos. Jednostavno je svaki put povadi malo hrskavica i vremenom je nos padao. Jedna strana mi je upala malo više nego desna. To je izgledalo katastrofa. Po mojim slikama ja bez face-upa nisam smela da ovaj, stavim sliku. Pritom ja sam bila nezadovoljna, nije ispala kako sam ja zamislila. Otišla sam da uradim posljednji put nos. Čovjek koji mi je radio sada zadnji put, pošto nije više imalo, mora nešto nos da drži da bi stajalo. Ako nešto stoji, pašće. Ovaj, izvađena je ta mala hrskavica koja, eto, znači koliko je to da bi moglo da se drži leva i desna strana. Znači, to je zapravo prouzrokovano brojem zahvata koje si imala i možda... Pa ne, svaki put brojem zahvata mi čovjek vadi. Ne, znači da je to nestručnost onda lekara ili šta je to? Ne znam, možda brzoplitost, nestručnost. Taj doktor mi je recimo radio grudi. I grudi mu leže super, ali nos mu ne leži da radi. Znači svakom leži nešto drugo. Nešto drugo. Razumiješ, za grudi je super. Ne bih, komentare su grudi, draga. Pa ne, ali ja ću da ti kažem. Evo, ja sam zadovoljna kako mi je radio i grudi su super. Ali ti si povećala si grudi. Jesam za broj, ali vidiš, to nije ništa strašno i nije ništa da je vulgarno, da je degutantno, da je ružno. Nisam stavila devetku, nego sam stavila prikladno svoje glasu. Kako lepo rekla, nisam stavila osmicu, nego rekla devetku, zato što znamo ko ima osmice. Nije, ništa to nije, sad da to izgleda, ne znam, nešto agresivno to. E sad, ja sam sad skinula i konce pre 4 dana. Sad su malo prisutni otoci, ali sad je profil i to kako sam ja više se vidi iz profila, kako sam ja htjela. To tako si želela. Tako, idu 2 nedelje i do oporavak, 3 do 6 mjeseci su ti malo otoci. Ja sam sad prezadovoljna i ne radim više, ništa ne operišem. Tako je, nemoj ništa ni da diraš kom, otoci, tom i obojci. Tako treba, brate moj, dobro. Ne, stvarno prelepo, majke. Ne, nego toliko, znaš, oko tog nosa digla ta fama. Pa jeste, zato smo telefon. Pa nisam dirala tuđi nos, nisam dirala tuđe pare. Dala sam svoje pare i svoj nos sam dirala. O, ljudi moji. Dragana, dobro si nam ovo razjasnila. Pa misli što, znaš, pogotovo to kad mi... Kad smo kod tuđih stvari, mi imamo još nešto da te pitamo. Ti si kod nas ovdje prvi put ove sezone, ili tako? Jeste, da. I ovo nismo imali prilike s tobom da komentarišemo. Ko velika te sad imamo tu, daj da te pitamo. Dakle, također, znači moramo malo da se dotaknemo i one dobre, stare teme. Jel znaš ko je? Ne znam da čujem, aj. Pa, tararara, a sada, svadbena torta. Ovo je fotografija, imamo ih još par. Dakle, ja mi ono je desno tamo, Edo, jel tako? Pored njega je ko, Dragana? Uf, pa ovo su fotografije, mislim, od letosa. Od letovanja, da, pošto ste zajedno ste bili na letovanju. Ne. Kako, bre, piše ovdje, Edo je na letovanje odveo decu i svoju bivšu suprugu Zilhu, od koje se razveo zbog Dragane Mitar, a ekipa Pinky Resa je uhvatila sve njih zajedno. Pa vidiš, čovjek laže, ja nemam još da priča on tako. Dobar, mislim, baš me briga, mama. Ma ne, zanima me ta priča. Čekaj, pa jeste bili na moru ili niste bili na moru? Bili ste zajedno na moru? Jeste bili na isto mjesto? Možda je Sanja da je bio sam na moru, stvarno, ja ne znam. Ti sad nama pričaš, vi niste bili na moru. Kako bre, nemaš čovjekom veze me, to je čovjek, mi je interesan bilo šta. To je bre, nešto priča. Ti sad nama hoćeš, dajte, jer imamo još tih foto, šta imaš? Evo, gdje sam ja tu, ja ne vidim sebe, stvarno. Da. Mene tu nema. Živa istina. Stvarno je. Ovdje se ručka nešto fino. Kad budete slikali da sam ja tu, okej, ja sam tu. Mene nema. Ali jesi ti bila na tom istom mjestu u isto vrijeme? Čekaj, na onoj prvoj slici... Ja sam otišla bre sa svojim detetom na more. Razumiješ, stvarno, nemam veze s njim. A jeste se pogodili da ste na istom... Ja ne znam gdje on ide, gdje se on šunje i šmunje, nemam pojma stvarno. Dobro, znači možda se desilo da ste na istom mjestu u istom. Ma ne možemo mi da se desimo, može. Samo ovo onako ide na ista mjesta. Ja stvarno ga uhodim i čovjek zanima više. Od mene... Ono nisi ti? Dosta reklame. Jeli, ono nisi ti? Pa de bro, pa ja ne vidim na daljinu. Ma nisam bre ovo ja, pa kako ovo voće? Nemam pojma, ne, nisam to ja, to nisam ja. Ne, ovo vidimo da je voće. Nisam ja. Voće vidim, ja bi blizalo. Voće nisam ja, znaš. Ali ovo na daljinu ne vidim, nisam. Ovo je bajat od pre Hrista. Je, jest tačno. Ovo je prošla godina.
ja mislim. Da, vidim po nosu. Pa je. Jeste, to je prošlo. Tačno zna kad je koji period. Ne, ne, tad sam četvrti put radila losu. Ja sam rekla, bivšima sve najbolje i sa srećom. Ima, mogu bi neku pjesmu tako napisati kao bivšima sve najbolje. Mislim da ima. Ima, ima. Ima, ja? Mislim da ima jedno sve. Ja kažem, bila priča života, neka završilo se. Eto, to je to prosto. Dobro, nemoj da misliš da te mi nešto sada, nego, ti, znaš u čemu se radi? Kad god dođeš kod nas, ispadne kao da nas ili nešto zavrneš, ili slažeš, ili smuljaš. Nije, nije. I posle se vidiš jer, gledaj, ti ćeš sad da odeš odavde, mi smo te ovo pitali, ti si rekla nije, onda će tamo, sutra ćeš dati intervju negde tamo i neko će da obelodani nešto i bit će kao, e, vidiš da ipak jeste. Zato uvek, kad god dođeš, mi uvek moramo te pitamo ovo, jer meni deluje kao da ti nas nešto... Dobro, evo jednostavnije. Kad se posljednji put vidjela sa Evo? Ali eto, Vanja, li ti rekla malo pre? Ma ne znam kad sam. Ja ne znam ušte ko je taj čovjek više. Ja s tim čovjekom nemam više... Jedan lik bio je sa nama u istoj sezoni. Kad se posljednji put vidjeli? Koji lik bio s nama sa nama? Kisela vata. Dobro, daj ne diramo više. Danijele, kad si ti posljednji put bio sa Edom Novoršancem? Danijele, Da li bi operisao nos? Da, koje su ti estetske zahvate? Pa ne, stvarno, imam srazmjera nos, nije, ni obe strane su okej. Ne, a postavio si Sauera za vođu, ali nisi zadovoljan kako je podijelio budžet? Nisi zadovoljan pa sa izborom? Pa nisam, rekao sam mu samo da, što se tiče da me ispoštuje za slađu. Slađa mi je bila tamo najdraža, s njom sam proveo najviše vremena. Pa koliko vidimo, nije te ni to ispoštovao. I baš iskreno indijanac, samo sam rekao ispoštuj slađu, ove ostale me ona ne interesuju. Mislim, kome će šta da deliš i eto, vidio sam da je posle plakala da je dao mali budžet. Što ono, znači da mene ne poštuje, jer nije ispoštovao ono što sam mu ja rekao i to nije u redu. Mislim, devojka tamo sad gladuje, plače tu. Znate se, toliko dugo i nije te ispoštovao. Pa, brate, nema da nahrani one njene butine i to. To mi jako teško pada. Ipak je ona devojka fitness trener. Ja kad sam bio tu imala je da jede i da pije, sad ne znam šta će. A što se vi niste smuvali? A šta misliš ti o njenim butinama, generalno? Što nisi završio kod njenih butina? Ne, znaš kako, to su najlepše butine u Zadruzi 6, nema to šta. Ovaj, nismo iz razloga, jer sam ja bio sa nekoliko njih unutra i ona nije imala poverenje i rekli smo kao polako, da se bolje upoznamo. Polako kad izađemo za mjesec dana oboje. I na kraju, eto, ja sam izašao, ona je ostala, ali dobro. Pa sad će, ne brini se ništa. Pa da. Šalim se. Pa možda se ona ugasi od velike tuge, pošto tebe nema i nema šta ja da mislim da hoće. Kažeš da su joj butine se utanje i onda eto, eto je ona brzo. Zezna se, ko zna šta će se desiti, to je Užička Stanija, tako se ona da pretrlja. Znaš što, devojka? Jeste. To ona kaže, kad je Stanija plakala i ona je plakala. Da. Kaže, najveća želja u životu je da upozna Stanija. Reći što ti mišu Maja Marinković sad? E, pa, ne znam. E, danas me Taki baš, kad sam ga toga zvao da pita kako sam se oporavila i to, kako proteklo sve. Pozdrav za Takija. Taki je legend. Taki ne znao pošto priliku da se javi. Pozdrav za Takija, da te hvala mu što je pozvao i pitao. Stvarno me iznenadio čovjek, eto, prijetno. Pa ne znam, ja sam rekla da Maja daje samo drugima, znaš, tako dođe, uđu neki neznanci, nebitnjakovići, postanu bitni i odšto pa tako svakog, pa svakoga loša po nju. Da. Znaš, može da bude i sama da gura ceo taj reality. Dobro, svakako zanimljivije je da je gledam u odnosu sa nekim. Pa dobro, jeste, to je tačno, ali može i neko drugi to da radi, ono da sedi i da gleda sa strane. Ma naravno, ja ne znam šta je nije, to treba. Ne treba, mislim, ali dobro, ajde svako bira. Dobro, nije tamo ni lako kad si sam, fali ti neko društvo, ali dobro. A šta misliš, pošto misliš da njen tip nije bio Bilal, ko bi u ovom realitiju mogao biti njen tip? Pa da, ja sam to baš komentarisala. Meni uopšte Bilal ne ide uz Maju. Nekako, ne znam, nisu mi uopšte jedno za drugo. Pa ne znam, vidim da je s Markom Markovićem nešto tamo bilo, na što u početku su počeli. Ali nisu se svađali, to je tek bilo smešno. Da, da, to nisam, znaš, mada mi to me bez veze, on drugarica, opet neki bivši momak, to se zna da je to x ko kuća. Pa! Ali, dobro. Pa ne, sad x, kec ko kuća. Sina čim prođe preko. Ali ne, pa ne znam, iskreno ovaj realitiju ja ne vidim nešto sad da ima nekog kao s kim bi mogla. Dosta imamo maka, jel ti veraš da je ošte neke, ne znam, nisu se izdvojili, tu tako se šlepaju, gure nedelju kroz nedelju. Znaš tako, na konto ovih priča, tako se provlače. Koliko je takvih bilo,
što su prošli i stigli do finala na ništa. Pa kud mi nismo stigli do finala tako? Pa eto. Evo ja sam hteo, što? Šta fali? Ništa. Pričat ćemo još 0677-300-300, moramo se izvinimo ljudima koji su bili na vezi sve vreme i sačekali. Stvarno moramo na pregled zbog kratkih reklama, ali kada se vratimo, uključujemo dvoje od vas i dajemo vam priliku da osvojite možda čak nešto, da obradujete sebe. Za to ostanite uz Red TV, ne mrdite nigde. Brzo smo tu. .24 Radiš ovo namjerno. Kad me boli što ne zanimam. Evo sad pjevaj s njom. Dva telefona, provocirajte, radite šta hoćete, ali bez me. Dobro, a možemo onda se dogovoriti? Ne možemo se dogovoriti, nećemo biti drugovi. Kunijem ti se životom. Znači, drugovi nećemo biti. Ajde onda stvarno da se ženimo. Šta stvarno da si? Šta? Sad već da te ženiš, sad već da budeš drug, sad nećeš ništa. Pa ne, ajde, ako nije sprdja, daj da po svojom... Ne, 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 kad se ne možeš promijeniti. Evo, promijenit ću se, ajde. Šta će se promijeniti? Ajde, hoću mi praviti bebu večeras. Ajde, hoćeš ozbiljnost, ajde, pa čas posla te naučim ja kako ćeš... Ispala ti kašika, što ovo, pa da vidiš ti kako, pa napravit ću ja samo sebi. Ti samo trebaš da budeš unutra i to je to. Sve ostalo ću ja da završim. 23:19 Gledajte ovaj kadar i to, izvolite. Kad si ti pričao? Ti si, dečko. Juče sam bio kod Miće u pabu, kad Ivan došao. Gledaj ovu scenu, molim. Miće je pričao generalno o poslu i sve ostalo. Šta ne boli, k***o, tvoj posao? Ne. Gde ti je posao? Koji posao, bre? Kad je bi 500 godina? Tako je. Šta mene boli dupe za to? Tad je bila priča. Da li se, ti si sa Ivanom pričao i kad si ušao ovde pričao si, ja ti kažem, jesi ti lud da pričaš sa njim? Da, jeste kad si ušao ovde. Pričao si, odakle si, šta si, a znaš ko je moje mišljenje o njemu. I rekla sam ti, šta imaš ti da pričaš sa Smradom koji neće da gleda deta, ti ga gledaš. Posle toga ti ponovo pričaš. Juče je bio razgovor u pabu, znači s Mićom u koji se on uključio. Ma koji razgovor bre s njim? Koji razgovor s njim? Mića je vodio razgovor. Ma Mića možda vodi da priča. Marija, oni su se tako lepo družili kao dva najbolja druga, ja ti kažem. Zna taj koji večeras komentarisao šta je gledao u pabu. Ti si stvarno bolestan. E, ovo nema šta, ja sam stvarno bolestan. Ja sam pričao sa Mićom, on se uključio u razgovor i sve ostalo. Ja ne znam šta da kažem, sam ti si stvarno nenormalan, Nenade. 23:38 Ako pričaš sa Mićom, pričaš sa Mićom, njegova figura je za nas... smrt. Tako je. Ne postoji. Dođi, navlačete ko majmuna. Pa vidim šta rade. Pa beži u... Pa to znaš da izađeš, si nepokretan. Skloni se, nemoj sedeć ima u istom društvu. Nenade, i nemoj više da sedeš pored mene za stolom, nerviraš me mnogo. Lepo, idi, nađi mesto, ima mesta. Nikad te nisam uvredio. Nađi mesto, ima mesta. Skloni se, to rekla u afektu kad se posvađala s mojom majkom. Skloni ona meni što reka kurva. A što ga kriješ, pa ti si sedela danas sa njim i ljubili se. Pa gde će? Punem ti se ako sam čula, mama. Pa gde, što radiš? A da ti samo Zolu gledaš? Ne, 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 ja znam da ti Zorica to u afektu kaže, šta treba da ustane da kaže, jao, moja majka, bebica, jel si normalna ti mama? Pa ja te reality pore, znaš kad sam prošla u paru ima 4. Tako je, ko što se uvek svađamo, ali prošla ću ti. Njega uvredila nikad nisam. On nije prošao reality pore. I nisam ja prvi put rekao. Ja sam čula samo kurvo i to je to. To se priča, pušila si k*** bebici. Nisam čula životom i mama, svi smo što vamo pušali. Nisam rekla pušila si, nego puši k*** bebici za to što si rekla da sam voliča. Tako je počelo. Šta izgleda tako? Ja ovde kad sedim, ja uvek kad sedim ovako, zato što nemamo mesta. Sedim ovako i okrenut se na tu stranu i oni zato to komentarišu. Da, a mene Miljano, šta ćemo da zamenimo mesto? Snime pogled, snime pogled tvoj ka mami zato što je gledaš. Ne. Jer je rekla da će drvlje kamenje po tebi ako mi se obratiš, a kamoli ako se poljubiš. Isto ispred apartmana kad dođeš, pokažeš mi ovako da izađem i onda pokažeš da se zagrlimo i ja kažem mama zove me da se grlimo, to je bilo u subotu, pre neki dan, a on kaže, mama, hoćeš guaranu? Ajde, hoćeš vodu. Daj mi. Imam vodu, samo da prevlašim. Daj guaranu. Daj mi guaranu i vrućina mi istušim istušim. Ajde, bre, budalaštinu mojom. Sad ću ja napušam sve i boli me k***ako. Ja ne znam što ti ljudi toliko imaju proti mene, samo to nije jasno. Ma nisi, prvo, to si čutao. Duša me bola, on ne spavala. Ja sam plakala tamo u krevetu. Rekao, moguće da Nenad ćuti kad Zorica pričava. Rekao, dobro, opet tešim sam u sebe. I njega kad napadaju, ćuti. Ja sam smatrao ti se sa njom svađaš. Sad kad sam čula da si pričao juče sa Ivanom,
A rekla sam ti. Ja ti kažem šta je bio, kako je bio razgovor. On je došao i uključio se u taj razgovor. Ja to znam. Da ne možda očima da ga vidimo. Pre neki dan kad je bilo navođenje, ja sam rekao to sve za njega. Ti si slušao šta je sve pričao za Željka. A jesi bilo ti tu kad sam ja, šta sam rekao? Mama, kako možeš da pričaš s njim? Javno si ti se ovdje šlezde. Evo dve. Nisu, bebo, nije to. Nije. Jel hoćeš da dobiješ metastaze ovdje? Ajde, idi kući! Idi kući! Idi kući! Dobro, bre, ne debi se. Idi kući! Idi kući, nisi za ovdje, idi kući! Bilo da se navede loš... Idi kući! Kad je bilo da se navede loš čovjek, ja sam njega naveo ovdje. I obrazložio zbog čega i sve. Ivana. A šta si juče pričao s njim? Ja ti kažem kako je teklo. Znači... Šta je teklo? Pričao si s njim, šta je teklo? Nemoj da ga gura. Šta je teklo? Da te ne vidim više da sediš pored mene. Da te više ne vidim u mojoj blizini. Pa gledi od tuda moju majku. Pa neka pusti u klipove. Bolesniče, bolesni. Bolesniče, bolesni. Glavna tema, Milan, ulazi, ti nisi tu. Pa ne znam. Šta ne zna? Šta ne zna? Zna upravo da priča s Ivanom Marinkovićem. A to zna. A to zna. A što sad? I Napolju zna da bude rečit i da se šali i smrda, to zna. Miće ga je zvao i se čuvaš tako... A ovdje mrtva patka. Ne, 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 svi pričaju da je glup. Ponoć i dva minuta. Nije jako degradiraš, pre svega što laže toliko kao prošle godine. Pomeri se od mene, rekla sam. Ustani, pomeri se od mene, ajde. Ne mogu da te gledam više, ajde. Ustani, ustani i pomeri se od mene, ajde. Juče ga Miljana tuče, on se smeje. On voli sadomazo i to je tako i to će tako ostati. Videli smo to i prošle godine. Ponoć i sedam minuta. A čupaš kosu, ne smiješ to da radiš. Pusti me. Mama! Ne smiješ to da radiš. Da vidim, da čupaš svoju kosu, da vidim. Ne. Sigurno? Sigurno. Mama, dođi ovamo. Što ko košarka u tim papučama? To mi je zgodno, šta je? Vite. Šta za kaznu, šta za kaznu? Ma boli me dupe, bre, sad i za kaznu i za sve. A šta? Znači, idemo. Nemoj da čupam što. Dobro, pomera se, bre. Ajde, molim te, skloni se. Dođi ovamo, dođi u kuširom. Dođi u kuširom. Dođi da razgovaramo. Nema šta da razgovaram. Šta ti sad mene ne voliš kao šta? Možda sada budeš od mene, ti me pričeš leđa. Uz tebe sam, idi kući. Dođi, zagrljim. Uz tebe sam, idi kući. Ne, dok ne izađeš odavde, neću. Sad ću da kažem Mariji. Stari! Tamo je gužva, sad kad se završi ovo, sad ćemo da rešimo. Ponoć i 10 minuta. Nenad ide kući, zato što je žestoko kažen. Ima napadnih hrti jedan. Pa vidiš, ja odišao po jaknu. Koga bio po uši da priča, on napolje, kad zna da se to kažnjava. Ide kući. Nema šta da traži ovde. Nema šta da traži ovde. Što si pričao? Šta sam pričao? Pa sve si pričao za Dejana. Šta sam ti ja pričao? Sve si rekao. Debica. Šta i kako je? Pa kaži šta sam ti rekao. Ma neću ništa. Dobro, evo, da pričam. Pa pričaj. Video se sa Dejanom, kaže, ne znam da li se video. Verujem da se čuo da se video teško. To je moje mišljenje. Rekao mi je prvo da se video s Dejanom. Nijedno. Drugo, pa ako hoćeš da pričam, otvorimo. Hajde. Pričaj, pričaj. Evo. Drugo, da se sklonim od svih muškaraca. Da me povezuju sa dva muškarca, neću reći koja. Zvezdana mi Bilala. A šta tebe briga, koji ti s tebi Aleksandar te rašli da zidu? To nije Dejan rekao, to sam ti ja pričao ovamo na zidu kad smo sedeli. Kad bre na zidu? Kad smo sedeli, ne na zidu, na klupi ovde. Kad si rekao šta će meni da pakuju, kad sam ti ja rekao mogu da ti pakuju priču sa bilo kojim muškarcem, tako? Rekao si mi. Batali se muškarci ne ovakvim rečima, ali ono kroz redove. To se, brate, čulo i snimilo, bebice. Idi kući, skini bubicu, idi kući. Pa deda ide kući. Idi kući. Jel možeš da ideš kući? I da se ne vraćaš ovde? Kad budem normalno, neću se vratiti. Šta? Kad budem normalno, neću se vratiti. Daj, bebice. Jel možeš da ideš? Pa deda neka ti daje pare. Pošto je pobedio, ima novac, neka ti da Dejana, ajde, idi kući. Ma niti je vidio, niti je čuo Dejana. I da najavimo sledeći prilog, a pre toga da pozdravim mog i ocu. Volite mama najviše na svetu i moju trenutnu ljubav. Daniel, imaš nešto kažeš? Da pozdravim ja moju ljubav Ninu. Nina, pozdrav, uživaj na Kipru, pridružit ću ti se za par dana.
Idemo na sljedeći prilog. Jedan i 48. Provocirati. Ali šta, da ti kažem dalje? Evo, ja neću da sudam. Ne, ali... Neću da sudam. Šta ćemo sad? Pet minuta kasi, Maja. Evo, neću. Mila, ne. Ne, Bila, neće. Možda, ako njih dve. Kaže, Maja, oće, ali ako je zezan malo doženja. Pa, mislim, kada ću zezan. E, to smeta bilo. Ne, ne smeta. Što se Maja zezza. A ne, ovo nije ono ponižavanje, ovo nije... A ovo nije mene ponižavanje. Ovo nije poštovanje. Ona nije u pravu. Ja sam sve u pravu. 1:51. Zola, pre nedelju dana smo radili INI test. Da. Jako si bio tada i nervozan i da li je trudna, da li nije. Bila je jedna puna crta. Da. Stručnjaci kažu da postoji 80% šanse da taj test je bio potvrdan ukoliko ga ponovimo. Ovog trenutka ćemo ponoviti test. A što ćeš zvao mene da stojim ovdje? Sačekaj, sad ću ti objasniti. Idem ja s njima. Da. Nemoj da ide ona. Sačekajte samo malo. Nabit će mi tenziju još veću. Ja sam doneo test. U stvari ovo nosim sad i kad idem na kafu preko dana. Otkud znaš, nikad ne znaš. I zbog sebe. Milan, idem i ja. Kad idem na aftere, nikad ne znam ko su oni ljudi. Slušaj me sada. Idemo, Ina, na noge lagane. Dva sata posle ponoći. Milane, sve smo radili kako treba. Sad ćemo da vidimo. Tri pune kapi piše i čekali smo crveno da se pojavi do kraja. Ina je videla. Evo negativan i test. Pogledajte, dragi gledalci, nakon 7 dana uradili smo potvrdni test na trudnoću i evo vi se uverite da li je Ina trudna sa Zolom. Test je negativan. Ima samo jednu crtu, je li tako, Miljana? Da. Prvi put molim Boga da ima što manje crta. Ja isto. Ne lupaj, Zola, postati je krivo kad te prozivaju. A bolim. Da vidimo, se nije pojavila u kojem slučaju druga. Ne pojavljuje se odmah. Znaš da... Za 2-3 minuta, ali odmah se vidi, nazire se. 2:32. Ja i ti u vezi nismo koliko već? Godinu dana. Je li tako? Ti nisi mene prevalila. Ne. Razumiješ? Niti bih. Pa, nisi meni prošli put prevalila, samo smo se razišli bio. Eto. Samo što to, ti radiš sve neke postupke bez veze s njim. Praviš budalu od sebe. Koliko me sad? Istrevalo. Jesi me pokušala umti i sakranjivala me napolju, što je mnogo teže, ali me nije isprevalo. Ti bi mogla da si 24 sata. Ne prestane. Ja to nisam vidio nigdje. Mogla bih da ti 24 sata. Voliš ko mu nadu? Ja ne preferiram, ali... Ako voliš, napravit će nam bebica, ne brini. Ti znam da voliš. Tebe samo strast radi, samo. Ne, i volim te. Strast. Ne, volim te. Zato što znaš kako zakiva. 4:22. Čuješ? Hoćeš samo da mi objasniš što mi ovo radiš? Šta? Ovo što radiš. Jel' hoćeš? Emocije, ljubav. Šta je drugo da ti kažem? A šta je bilo sinoć? Ne dovoljno jako kao sa njim. A ti znaš da nije tako? Tako je. A samo da ti kažem. Jel' znaš da posle svega nećemo biti zajedno? Nema veze. Jel' znaš? Znam. Jesi sigurno o to? 100%. Pet sati i dva minuta. Ovo je tek početak, šta će okay. Da budeš? Ja sam čitao komentare. A verujem, nikad više nećemo biti zelo. Navodi, sve će da budu kao što sam ti rekao. Situaciju sa Majom, pa sa situaciju sa Aleksandrom za pisma, pa situaciju sa Matorom, pa...
stvarno on to ima sve pravo, ali vi ga niste naveli ništa. A smejaću se tad samo da znam. Njemu da me gađaš, skloni se! Smejaću se. Gađa me i preti mi, vidjet ćeš, vidjet ćeš šta ćeš ispati. Nije tačno, nego smejaću ti se tad. U svakom biti prva. Šta? Rekao sam ti, smejaću ti se tad. Je zasluženo. Čekajte, ljudi. 5:14. Tebi će da bude žao. Gasim emocije, od malo prije sam ugasila. Tako da... To je to. 5:27. Kad god treba. Kad god treba da... Njega boli stomak. To u životu nisam videla. Pa... To u životu bi dala. Da treba mene da boli stomak. Znaš, uglavnom žene kukaju, o, boli mi stomak, nemoj sad. Da, pa da. 5:28. Pet i 39. Pet i 40. Hoćeš ići Mariji pričat? Ti si to radio zbog Marija? Nije, nego znam tebe da ćeš otići. Ja si bolestan ti. Pa ja kažem, nemoj da ideš da pričaš. Molim vas ništa, ne puštite klip u četvrtak i pitanja gledalca da ne budu za to. Pa... Ja neću da pustite klip. Pa ti ćeš otići pričat. Neću, kunim ti su sve na svetu. Zašto si rekla i za onu sinoć? Ja si bolestan. Za onu sinoć si pričala. Takve stvari da pričam, ajca si lud. Pa sinoć si pričala. Seri? Nisam ja nego bebica rekao. Pa vidiš, njemu si rekla. Pa neću nikome da kažem, nemoj ni ti. Ja šta ću? Ja tebe iskoristila. Ti i mene se. Iskoristila te? Šalim se. Ja tebe volim kao Boga, bre. Ma... Pošto i priče tvoje volim, ko Boga. Pa znaš što te volim. Prije tri noći, ko Boga. Juče je prekuče na Šteku tamo. Sad te volim. Sad sam tek volim, ko Svetog Savu. Sad te volim. 5:52. Ne znam kako, ti znaš da se čuje sve. Da. Ali ti rizikuješ, ja nemam boje, nemoj. Ne, nisme, nećemo biti. U stvari nije 100% da nećemo, mi to nismo zajedno. Nismo zajedno. Pa kako ćemo biti zajedno, čovječe? Pa ti što trotit s bebicom? Ne, neću otići. Ma gde čovječe? Ne, neću otići. Gde čovječe? Ne, neću otići. Ja kad ne budem sa tobom, ja neću nema momka u realitiju više. A nećeš imati, imaćeš mene. Jesmo zajedno? Nismo zajedno. Znači ja sam ti ove ovde? Nisam ti ove ovde. Sam ti rekao da neću biti u vezi, čovječe, o čemu ti pričaš? Nećeš da budeš u vezi. E, sam ti rekao 300 puta do sad. Dobro, eto. Možeš mi sad pitat 600 puta o tom. Šta da budem u vezi učest se ljubila s drugim muškarcem? Ne vjerujem ti ništa, čovječe. Ne mogu mi pitat te stvari. I pravo, da li ja ti nisam bebica, čovječe, to shvatim. Sa mnom se igrat ne možeš. Kad se pokažeš da si normalno, da se normalno ponašaš, da napraviš scene, da ne praviš glupost, a ja vjerujem, ako ja nisam u prostori, uvijek ima ko te prati. Uvijek ima. I prošli put si imala osoba, ali nisi bila pojma koja. Pa što se ponašaš tako kod djete? Nećeš mi uklati na tu foru po prošle godine, a da mi uvališ samo normalno. Bez sreće. Da. Toliko sam srećna da ne mogu da djel piješ. Da svaka. Ja se srećam ti. Vidim da jesi. Jesam još položen.
pa dobro veče i poslednji put, prijatelji, braćo, kumovi, u Dunav bolje da ste pare bacili. Sada sam u totalnoj depresiji, ja sam saznao da je ovo, brate, moj dobri haljina ženska. Što je veliki problem, budući da ovo meni stoji kao majica. No dobro, 0677-300-300, Darinka, da li si tu? Da, tu sam na vezi. Rekli su mi, tražite Darinka, neka reci, Darinka, izvoli. Jeste, ja sam htela da kažem za bebicu i Mariju. Ima li tu nečega? Pa ima, hvala Bogu da ima. Vidim koliko ja to pratim. Nešto su mi sumljivi i šareni su mi nešto, ne znam. Kad smo kod šarenih stvari, a ne razmišljam i ne mislim na Danielovu majicu, Darinka, da li ti znaš šta je RM Fashion Look? Da, znam, patike. Patike. Dajte, molim vas, izreži onaj tajmer 5 sekundi ovde na ekran da stavimo za Darinkicu. Dakle, samo ono 5 sekundi neka stoji. Sad ćemo ti, Darinka, postaviti... Ne, vrati, od početka, ljubite, bratove. Sad ću ti postaviti, Darinka, jedno pitanje, a ti, ako budeš znala za 5 sekundi da odgovoriš, postaćemo ti jedne RM Fashion Look patike na kućnu adresu, okej? Dobro, da. Ajde. Ko je prvi takmičar koji je regularno ispao iz zadruge 6? Darinka, imaš 5 sekundi. Ne znam. 3? Ništa, Darinka. Danijele, znaš li ti? Ne znam ja. Ne znam ni Danijele. Dobro, Darinkice, imaš li možda neko pitanje ovako za kraj, za možda Draganu Mitar, prelepu ili... Ne, da kažem da je jako lijepa, prelepa je stvarno. Jel da, reci mi, Darinka, jel vidiš sad njih dvoje? Vrati njih dvoje, vrati. Jel vidiš njih dvoje na TV-u, Darinka? Vidim njih dvoje. Jel da, Danijel sedi kao da je žigolo? Da, tako nešto. Evo, pitate, Darinka, da li si žigolo? Ne. Više. Nisam više. Dobro. Od kad je ušao u zadrugu, prestao se baviti time, sad će nastaviti kako je izašao. Dobro, Darinkice, hvala ti, divna si, čujemo se, ajde, sve najbolje. Ćao. E, drugari, imamo još samo minut, dva da odjavimo. Ne znam ni koliko, neka javi režija, ako može... Manje od 2 minuta. Manje od 2 minuta, tamo da se ona pesma podvuče ispod, neka ide ispod nas. Dragana, šta ćeš sada da radiš? Znači, zadovoljna si, srećna si, ispunjena si ljubavlju, ovako emotivno, psihički, fizički, antagonistički. Ili imali... Čuću zadrugu? Ne. Što? Pa ne mogu, Jole, već veliki, škola i to sve. I neke su stvari zaboravili, dobro je. Ne mogu da ponovo sve ispočetak, nema potrebe. Bilo u nekom periodu života, videla sam šta je, hvala puno, to je jedno iskustvo više. Znam da više ne bih ulazila u takav format, to je za mlade, bez deca. Ja ne bih mogla više podnesem razdvajanje od Joleta, tako da... Da. Od mene, dosta. Dosta. Danijele, šta bi s tobom, brate? Što nisi smuvao tamo neku djevojku? Šta je poenta bila ulazka tvog? Ušao sam da se zezam, da se družim, poznajem nove ljude, još jedno novo iskustvo, tako da... Si zaradio pare neko? Pa, jesam. Bilo je lepo, nekajem se nizašto... Ko te razočarao neko? Sad ovako, izlazku, ti gledao klipove? Pa, Sauer, malo zbog te podele budžeta, ovo ostalo, da niko ništa nije razočarao. To bi bilo to. Hvala vam, divni ste. Doći ćete vi ponovo kod nas, ponekad možda čak i u onu redaljku koju organizujemo subotom. Candy, reci nešto pametno. Doviđenje, hvala, privatno, sreću u oba. I molim da samo pozdravim moju Sanju Sakić i da kažem da mi je divan styling večera. Sanja Sakić, veliki pozdrav. Ja isto pozdravljam Dijanu, našu stilistkinju, i meni je divan styling. I ja, Bebicu, i meni je divan styling. Večeras, Bebice, hvala. To je to. I Danilo, pozdravljaj od Iskverde. Vidimo se, čao, uživajte, ljubimo vas, gledajte ujutro, ne gledam ti ja to. Uveče ponovo pitam za druga. Ćao.